Ko se va? Sjedaj, ajde, sjedaj! Dok ne dođu italijanska, vi dok sjednete, možda dođe njih 15. A sve došli njih 15. A možda četvoro? Ali i vosti drugih, jel? Čekaj, imala, čekaj. Voždovački klan? Evo vam link od streama. Za koliko što onda li? Evo vam link od streama. Čekaj da dođe Azojka, Vejko i Majt. Majt ulazi u samp, nemoj smoraš. Dobro. Goku, evo gosti ja. Mogu. Alo, gde si na serveru? Nisam na serveru sad. Majti, jesi počela? Yes, I am. Ček da uđe da. Tako treba. Napali i heli. Napali i heli? Opa. Kako? Ena Basirija zve 000075 gdje.gt.san adres Boris Warrant kurec. Zate, imam za snajper 3 metra. Ja nemam snajper. E, ja imam kurec. Slušaj ovako, sad će kad... On je lazo i kad... Dobro, Majki, to je jedan heli. Majki, bog. Goku i Vjeljko... To je drugi heli. Ne, vozim ja drugi heli. Ma jebe da sam promašio login zvijezda. Čekaj, ostaje još Veljko. Neka ide Veljko s tobom, aj sedaj. Lazojka, sedaj kod Mateja. Jebote, ja rekao nekom i hakao akaunt. I Goku, sedi ti. I čekamo Majtija i mi krećemo napravo. I Majt, i čekate Majtija, a sa onom ide... Jel neko kod opštine? Kod mene ide Veljko, nije, brate, promeniš tom. Ugasi helikopter, brate. Majtija, jesi ti kod opštine? Da. Idemo po tebe, ja ovako te mi vozimo. I onako treba da odemo do Gun Shopa da ja kupim kalaš. Da. Ček, dolazim do opštine. Ranac. Uzmi oružje iz ranca, slot 2, 97. Uzeo sam shotgun. Znam, provalim se, sve. Mogu. Ne mogu dvojicu da povezim. Zašto ne u... Zašto ne uđete na moj stream, pederi? Gde si, Majko? Ja imam kod opštine. Šta ćeš ti kod opštine? Teleportao sam se od opštine. Što? Pa zašto sam tek ušao na server. Pa promeniš spawn. Pa tek sad sam promenio spawn. Aj, požuri. Mi krećemo brod. Ti mora, idi ti po veljka. A po koga si otišao? Po ovog, Majti. Što mi zovete Majti? A? Što mi zovete Majti? Ne znam. Zvaš ti ja Majti, mogu Majti. Zaga Game Skyfall, šta mi piše bro ovo Zaga Game Skyfall? Ma, samo neko te izgledam. A ja bez oružja i bez pancira da idem, bravo Mateja. Znači, bit ćeš drogu, dobit ćeš drogu. O, ja volim da se drogiram. Dobćeš od mene drogu, evo, ako ti mogu dati helikopter. I neko će ti dati bar. I imam shotgun sa 100 metra koja sam. Ma ne treba ti shotgun. Fajt, koji si ti 149? Ja sam ti ID 149, ako te baš zanima. Pošto smo mi ispred njih, sada i otići ćemo mi do Četinskog da ti uzmeš igra. Ajde, ja stižem. Kako je prihvati drogu? O, hvala za drozu, ja volim se drogiram. Dao sam ti 5 grama, tam onda možeš na jedan da pođem. Use your drugs. Heroin. Ja Goku dao 100 grama. Jesi mi dao heroin, ili tako? Evo ga, Benjamin i Peter. Znam bre, ja sam narkoman. Hoćete da dam još drugi, Peter? Ne treba, ako vam zaustavim Murija... Šta će mi ako vam uvati Murija, sam ga ispušio kurit? A neće, ja sam danas bio 2 sata, sam imao 5000... Prihvati drugu, brate. Evo, drogirat ću se bre, svaki dan. Ja si prihvatio 20 grama sam dobro. Jesam. Ogi, kad dođeš on, idemo za gasela. Jeba za gasela. Pa mi da imamo celo zadnje. Ko još ima ima? Ima, ja mislim Brod i Podgorica. E, tamo. Mate, a kako je tebi dobio sam da nas petoro ne može da zauzme vla? Kad njih ima 3 sakrije. Znam, shvatio sam. Nije nego našto ja kad sam prolazio, bila mi je vla, brate, tamo u pustinji, blizu Cetinsku. Ali nije, to je nešto banano. Vla, to pored naše baze. Znam. Vla, pored naše baze, brate. Ne, sletao sam bio kod njih.
Gdje sam onda? Kružim, brate, idem pored mom čuljeva. Benjamine. Benjamin. Benjamine! Stać. Opa, za 5 minuta dobijem platu. Sat igra 60. Ja. Mato. Šakur. Ko, oči ne. A se puni malo. Benjamin, čekaj Šakura, Benjamin. A gdje mi idemo, ako sam da znam? Brod. Idemo brod. Čekat ćemo očima da dođe. Logi, nemoš ti meni digni trang, brate. Da, čekaj. A meni? Čekaj, bre. Te kuš ORG oči, oči ram. Već sam bio u ORG jednom. A ne kaže tebi. Ne, kaže tebi. Rang. Nemo niko da startu zonu, ja zauzimam. Idemo ovaj job. Čekam očima da dođe, reće da ask you da idu do četiri. A. Eto da je na brodu, Mateja. Vas dvoje to. Mateja! Znam, rekao da ideš do gun shopa, retarde. Znam šta radim. Zašto nema moda? Evo sad ću imaš moda. Tako. Ovo ti Yakuza, vrata. Ko se ono, polomi u vodu? Neki retar, ne bi mi se. Imaš gun shop, znači samo pravo, ovako vidim, ovako pravo. Samo pravo. Mata magara, sam šako bi uzdo para, bro. A čime? U reci, ja si kur, može da odsedim se. Ogi, šta vozi? Aha, da si je pitan. I mi smo tu, trebamo da se tu. Benjamin i... Čekajte. Ajde, majko. Samo si drogiram. Sad čekajte, drogiram se. Ajde. A čime? Ide li ja skiju? A čim je? Pokaž vam ko se drugi, imam još 244 grama. A čim je? Ej! Ideš ti... A skiju? Čekajte me mentore, drogiram se. Evo ga. Ogi, da krećemo, mi nismo puno. Ja sam uzor digao. Krenite, ali nemoj da kreće, čekaj. Aj, terajte! Terajte, mentoli! Jesi kupio gun? Jesam, kupio sam. Aj, teraj! Idemo mi polako, aj. Sere, dobit ćemo drugu tamo. E, čekaj Benjamina i... I... Sedi sam. Ogi, oćemo u kabinu. Ajde, brate. Ogi, priči, šta ćemo raditi? Ko zauzima? Ja neću da zauzima opet. Prošli put kad sam ja zauzima... Ja zauzima. Nije će dobro da završila kad sam ja zauzima prošli put. A sleti. Čekaj, idem da približim tamo tijelo. Sletim ti na familiju. Niste ni trebali da izlazite, samo lider tu da vam kliknu da izlazite. A ja nisam izlazio. Vi uđite... U kabinu. U kabinu. Aj, kabina, da vas raspode. Ne kabina, rupa. Rupica. A brate, aha, bolje da mi biti kabina. A kabina je stranj. Nije, lajk. Hoćemo pa kabinu ili rupu, šta ćete? Kabina. Kabina, lakše. Gdje ćete, Veljko, Benjamin, gdje ćete vi za mnom? Slušaj, da vas raspoderim. Slušaj, jel ima neko da nema full skill na digu? Ja nemam full skill. Idi tamo čušni u čošak, ovdje, gle ovo uradi, samo ovo, gle, ovo, ovako. Ja nemam ni healtha. Nema, samo tako stani. Kada ja imam. I kad neko uđe, pucaj. Goku, stani ovdje, gle, ovako, dođi, skočiš ovdje i ciljaš. Ajde. Ko su odva debila? Šakur i ovaj Lazojka. Naše je roze, ili bjelo? Lazoj, bre, Goku. Dobro, ti stu. Lazojka, stani ovdje, Lazojka. Pa, ne opi. Nemoj se mrdati, majke, idi tamo. Veljko, gdje ćeš, Veljko? Veljko ušu u rupu, brate. Kad ćeš u rupu? Ko? Juče.
ko se puca? Niko se ne puca, čekamo samo vas, mi smo rasporedni. Veljko, otiš u rupu, Benjamin, otiš u supermarkera, brate. Uđite na stream, lajkujte ga pa izađite. Dobio sam platu, hvala. Sam ti stoni, taj tako i ne vrini. Goku, majte, sad ćete vi tu. Nemoj da me diraš, rekao mi je Matija stanem ovdje, nemoj da me diraš. Nema full screen, džabe ti samo da budeš. Dobro, ne ti stoj tu. Fake sam. A ja ću ovdje da budu. Lazojka, tako neće, možda te još ustani. Matija, još drugi. Da. E, stavit ću ja tu jer ste pičke. Imam full skill na shotci, nemoj da me diraš. Ali ne treba ti shot kad ne skidaš 20. Fejkaš, idi samo tamo i čučni. Čučni i drži diglu u rukama. Goku, stavi ti ovdje sa Lazojkom. Evo ga Luni sjebo ova sva. Gdje, pa eto, se jebeta kod droge. Jebe mu, ma. A ti stavači me, profesionalno. Pa uzu drogo, je. A šta stava dole onda? Ponesi sprej. Šta ponesi? Sprej. Gdje ćete svi dole? Gdje je Veljko? Sad ću ga kikam. Gdje je Majti? Majti je tu. Nisi tamo u čošku. Sad jesam. Benjamin Veljko nisu kabina, brate, a Bela zvonit. Brate, ako se Luis pojavi još jedan, brate, pušću. A, od čije napiju ovo sad trenutno? Italijansko. A, znači, ono italijansko. Slušaj, samo nemoj da trčite, vi tako kad trčiste, blenkavo, uđi lik, pored vas ni ne znate da je učin. Evo ga, Luis. Kitaj. Jel s desne strane, evo, Luis? Jeli, on s desne strane. Jaz brate, ovo je izašao, znam se. Dva rašati. Ne, ne raši. Malo HP, ali ti ne. Polako, nemoj vas kiti. Ogi, ako si low, imaš podigni tijelo, podigni. Imam, bliže sam uskali. Nemoj sad da ga kikaš. Ma neću sad. Ma nemoj veze, možda je, bude stana zvoni. Ako su, da zakrinu. Kuda što je upaljen heli, jebo sam u mater. Ja sad tako spriju. Tek sad. Ja sad možem. A će Goku tek sad brez. Goku, siđi ti malo niže. Ja sam malo pao. Evo ga. Evo ga. Mislim da je jedan, ne znam, nemoj ti rašat, jel? Evo, kill. Krećem, gold vip. Da, evo, ruši se, kill. Da siđem dole. Nemoj silazi. Ne silazi te dole. Mati, hajde vam dole. Ne, idem ja nigde. Tu sam. Lazojka, ubago. Koga pucate? Tu je lik. Na van hit. Ja zabadam malo, ne mogu se krećem. Popnite se gore. Hitam. Gle ovo. Ja krenem da hodam i zabodam. Moram ja. Aj, polako. Od 300 sekundi. Ajde, ću mi idem. Idem, brate. Ači me, slušaj, kad sletiš, samo nam kaži i ti uleti za sprem i odmah počnem spreješ. I onda ćemo ja i Goku se strčim do. Reći ću ga bilo vozi. Dajte, ja ko ste heroin. Ja isto. Goku, ko ste kad je alijan? Jedemo ga, vosa. Pao vosa. Bravo. Goku, to se crta, D, ali jedan. I prekini animaciju. Ajde, brate. Da, brate, to se crta. Evo, piš.
I desni klik i krenj da skaš, eto. Majke, idi gore. Evo, ga dođe klik, Matej. Majke, idi gore, pejkaš, majke. Pa. Samo budi gore. Ne onda me dirate. Ne dirate, neko samo budi gore. Ne, bit ću ovdje, ja sam pička. Hvala, lažajka, smiri se. Daj mi diggle, daj mi diggle. A vi si na stepenicama, daj mi neko diggle, požuri. Imam samo 10 metka. Nisam na stepenicama. Ajde, Mata. Još koliko, gdje ne? Nemoj da pucam 200. Pa ne mogu da te pitam kroz kabinu. Pucat ću te ono. Ajde, ovdje, prihvat, drž. Prihvati ognjene, prihvati. Ja si uzao sprej, brate. Još 150. Hajde, leće sprej. Ači me drži sprej, brate. Daj meni sprej. Ne može da sprej. Ne može da se da sprej, brate. Ne. Hajde, leće dole sprej, ajde. Nemoj, dire zove. No, ja ću dobro pogledati. Ovaj bre, tok tag. Ne, silazim, ti nemoš u skill. Majk, ti promoter, majk. Da, čuti. Majti, top, kod srta, top tag. Ne, silazite. Ako umrete, dobijete. Ja. Ne znam, brate. Nije, Vipa, Blue, smije da koristi, Vip, ne. Smije da koristi. Evo ga, Kelly. Koliko još? Crni, umro, pao Kelly, ucrko Kelly. Bosa. Dobro, polako. Šta opuca? Ne mogu da ništa. Evo ga, še jedan Kelly. Samo, lepo stojimo svi. Još 100 sekundi. Samo! Aj, majki, mo... Ulaz. Otiži drugo. Evo je trojice. Rašaju. Rašaju. Mrtav je. Pa, ja si zaspio ovog. Pao drugi. Pa, ja si zaspio. Pobiva sve jani. Majki. Osto jani. Koji ima sprej? Ostali ja je, ali... A oči mi je mene zaspio. A i ja će mi je mene. Zatite se, vi ste glupi. A šta kada će zaspreo, jebo? Slušajte, Marke, ja vam tu, uđuči sušu organizaciju dobio se jedan četvorku. Jesam lepo rekao, bešte gore da vas ne spijem, a vi se svima uzmite ruke, te neka. A trebao si ranije da spijem. A ko mi je stao ispred, ja sam ubio nekog naših. A ja sam ubio dvojicu, ajde, nije bitno. Zgubio sam 50k. Koji dvojicu si ubio, piše na ubistva, nisi ubio nikog. Da bra, ja sam ubio jednog i izgubio sam 50k od naših. Piše da Majk je ubio jednog, ja sam ubio dvoje, kad ste vi umrli, a ne znam, ne piše. Boje ste stali. Dolazi tijeli, ne može dereš. Još koliko sekundi? Evo ga, ja lik, spremite. Nemam ništa. Još 20 sekundi. Majte. Ja ne mogu se daćem sad, nema šanse. 5, 4, 3, 2, 1, 0, to je to. Zauzeo. Da vas ubiju da dođete baza. Obuzio, to su mi ih njih ljudi. Da vidimo šta ima sljedeće od Italijana. Baza. Si zauzeo? Oćemo. Si zauzeo? Da. Dob. Dobijemo neki pare sad. Ogi, hoćemo Podgoricu ili Zrsa? Jel dobijemo neki pare sad? Podgoricu. Ko ima voz? Mislim, dobijemo 1000 dolara. Sedajte kod mene, ko je u Bahamu? Mislim. Majti, sedaj. Pa nemam ništa, stani, nemam ništa. Dobit ćeš sve, samo sedaj. A sad čekajte. A
Alo, mislim na pojedino, dobijemo neke kurac nešto od tebe. Idi po gan. Znate, hajmo rob. Zauzeli jednu zonu, hoćete ono sve. Pa da, hvala Bogu. Idemo dalje. Čutite, zauzimaju. Ači, skidam talkove, je. Slušajte, ljudi. Idemo pod Goricu. Da, mi krećemo, ja i Majk idemo Infernusom. Idemo Infernusom, ja imam. Jel ima još kog bazen da idemo ja i Luku da krećem? Idi na mem. Evo ga idem. Sad ću dođem, braću. Kako ovo im nas voli da Kenja jebo? A bio dosta, nije bio na sebe. Samo da odbranimo, moramo brodu da najti tete. Ajmo, ajmo. Dobijemo neke pare. A? Idemo nas, trojica, četvorica, da idemo ono da radimo. Dobijem. Šta da radimo? Šta radimo? Da krenemo pare sada. Pite za sad. Alo, slušajte, za sat i 15 minuta, ako se respavljaju kola, idemo na brod. I čekamo, to mi će probati da zove. Jeste vi pod Goricu? Mi prelazimo granicu, evo idemo. I mi smo sad. Ubiće me Marek Krovder, zato će on ovdje. A te ja? Sklonite se. On je cetinski klan. On je mene ubio. Sad ne znam. E, brate. Stižemo ja i Majke. Da, stižemo mi. Jel' neko bar povez za Hantije? Jas. E, dobro, jedi imamo neko visoko vozi. Zašto nemam više shield? Sede, lozak. Hoćeš da ostanem ja da snajpam? Prijatelju, da nore se hila, mislim ovo. Uvijek kako se mora. Nako sam. Hoće pita vla, da oni neće nikako. Ma, a daj bol za voće. Zamisli da... Ovdje nema gdje da se hilaš, lovojka. E, ne znam. Ajde, dođite vi samo. A tako se gleda rank, a? On je već imao peticu, ona peticu. Daj ti 5 minuta. A meni? Pa ja ću stavim sve. Evo nas, ovdje. Treba da kupiš bar jednog burita, ali nešto. Imamo već jednog burita, ponavno. Nisam ja kupao i nemamo par. Aj, posle ove zone, ako uspemo, idemo tamo na ZG Selo, ako ne uspemo, idemo robiti. Šta je ZG Selo? Kje je to zona? Italijan. Si sigurno? To bosko. Da sam. Hajde. Poslije toga idemo vrati u robu. Deš da parkiram Infernus. Ožde idem ja da snajpam. Ne. E se svi na zoni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gde da parkiram ovo? Čekaj da kikam, oni su zasli s tebe. Onaj velj koji je ovaj. Nemoj sad samo da kikaš, zašto su te vrati. Ne, ako kikam bez kaza neće. Ogi, glavo. Šta? Da smo dobezli smo misija, glavo ne bagaju se kola. Ja ću gledati za vrstu jail. Si ispod. Vidi, glavo. Vrati, ne, uklonit će sve no. Vrati samo.
Pa ne bada. Ostavi, dobro, ajde vidjet. Ljud, ja ću jednu zamijenu. Evo pomerit ću, ajde. Neko, ostavi ovako, kaj ključ nam. Kaj ključ nam. Pa, to ti kažem. Ali neko će tu... da fejka. Nika, sad počnem da zauzmo tu teritoriju, dakle ja ću biti u džijelu, 100%. Kup ti para treba? Koliko ti para treba ako nemaš na bankomatu? 50.000. Nemaš na bankomatu? Imam brate na bankomatu, ali ja nije bankomata. Ima, samo dođite vi Podgorice, ima bankomat. Pusti cao. Ko se uzima? Pusti talk. Dajte neku drugu. Ko će idi? Pusti talk. Kad ne pričaš. Daj se na malo komad. 1, 2, 3, 4, D, 5. Stiži. A ja ti sam da dobijem pare sa da. Gdje ću vam 100 kasa? Ja ću duzim šotku. E, ovaj mi je tako je perdira, Kidara imam ovo gorilo. Kidara, vaše gorilo. Žini, šta ti kupiš moje gorilo, pa tvoje gorilo? Ja starija, da. Aha. E, parkiraj i Huntley je malo ispred mene. Pardon, ne, tu. Je im jau, wow. Gdje je Huntley? Nema se penjec, tu vidite kako skida snajper se. Meni je Huntley, meni je Huntley Porsche, brad. Ko, Lazuli? Nedavna, jebe me vam. Porsche koji je macan. Oh, fuck. Idemo... Lazuljka, ostavi idemo mi internet, ne ja sam zagadili. Idemo ono čemu zove. Idemo zove. Kome treba bankomat, eno ga i bankomat ispred. Aj, pljačkamo bankomat. Treba me da, no? Jebote bankomat. Au, ne znam koji mi je pin kod, pošto očuj. A neću ga pokazujem na streamu. Brate, ja ću, ja samo odjednom da iskućim zlato, brate, jedna nekocijana. Vidite ovo, dva. Majti sedi. Gde idemo? Eto ga, ovdje. Mateja, daj mi da vozi, Mateja, znači, Mateja! Stani. Samo sedi, idemo na zonu, sedi, požurim. Mate, daj da poprim vozilo. Fiksa i... Znaš gdje je zato sam? Ne. Pošto ovoga, ba ti idemo. Slušajte ovako, sutra ne ide niti u školu, ali tako? Pa naravno. Naravno. Ja sam na treningu od 3 do 5. Bate, sutra će vam raditi ono, ba hoću Mateja na tu. Mola sam da se brzo kad... Mateja, kuda da tera, Mateja? Daj meni, ja ću mi. Slušajte ovako, brate, sutra idemo, robamo cijel dan su. Brate, sve mene, brate, ja ću vozak, a mene, brate, trenutno. Ja sam od 3 do 5, kažem te, na treningu. Mala da. A ti? Ma, u kampu. Slušaj, majti, ti ako ćeš sutra, ja bi oko 10 da mi robamo. Ujutro. I ako ti otiš upališ, jel ujutro da robimo? Plakati čast, jel ujutro da robimo? Da, ujutro. Naja, kustanem u desu. Gotovo je nas. Prevrno, a? Matija, ti ka budeš... palio kom ti uđi na TeamSpeak i čekaj nas. Mala da. Ma ja igram u posle. Zašto ustaješ tako rano, jebeno? Microphone muted. Kako si matke zaslužio rank 4? Bio na robu ili ne? Da. Pa jutro smo nije ja i ognjen ja spreja sine, niko nije mogao na to. Kako sam bog, imam 61 sat igre. Zaradi sad rank 4, da te ja do nije igra sve. Stvarno je?
Ma ne znam, ali ih ulazi ovdje. Ti meni kaži... Ogi. Ne, tu. Matija, aj mi daš $4. Pa ne 1000, ne, 10.000, zašto, zašto? Ko ti je, ko 4? Tražio sam ti $4 da ne bude okruglo pare. A, da. Vratio. Neka. Evo ti, stani, pay 90, 96. Evo ti, da mi bude okruglo barem. 29,900. Gdje ste vi? Na Rob, mi sad krademo, jel? Evo me, ajde, ja i Mighty stigli. Ja bi jako kao ti. Ajde, ja ću izaći za auto, mene boli. Što je, radi minus? Pa brate, kaže mi dana porta kola, idem ajmo vozi za povodi, za sad se joj sad dobi porta, pa ne išdje na zonu, boj na porta. Pa porta ti se kastiga. Pa znaš što radi meni, mi izgubili cijak, mi izgubili cijak, sam mi povodi, mokri parka. Ma lik je reta, stalno na subodu baciva se njim autom. Neću, neću, ja sam ja sad nađu. Brate, ja ću pijački tuže do tebe. Ne, ne, ja ovdje bazu. Skra... Znači šta će brate zvati Ask Cupid da ne pošta do Ziggy sada? A šta ti majka stavlja sa njim? Da se... Ma, šta je tražilik? A da se gotla? A, pa eto. A će ne bez ti da dođem prema? A mene ako jebe ovdje, ja da budem usrljeni vuk. Oj. Evo, Injac se portao. Ja zdiđam. Pa, Injac se portao do vas, a nam su bacio vodi i ostavio. Evo ga Injac za Huntlijem. Jebo ga, jeb ga jebo. Nemoj, Majki, Majki, nemoj. Da mu šutiram auto čisto nakon jer izgasa. Sad ću malo da pogledam. Dođite kod tog markera, dođite kod tog markera. Evo ga. Pa ću mi brate to tamo, evo. Nije smo brate u nekoj bukoj. Alo, parkirate se tamo, znate mi tamo. Gde? Vi se brate Zegija selo, jel? A gde se uve parkira, Majde? U garažu. Da. Gdje stavi Zegija selo, jel? Evo ga neki senpai, alo. Gdje je senpai? Gdje je senpai? Senpai, majmuni mi. Gdje je? Pucim. Startaj zonu, beži da startam zonu. Da ne mogu zauzmu, evo ga, da ne mogu zauzmu. Ogdje ne, nemoj da uđiš u vozilu slučajno. Neću. Evo te mi dolazim, brate, gdje ste vi? Ja sam sakrio. Ali nisam tamo, gdje je se uvijek. Pa skinite i vi. Skinite i vi, BK. Jebate nesto, brate. Gdje su jebate? Ja sam moj polov, znači ja hitim. Ja sam pogledaj. Ja sam sakrio. Ognjene, stani ognjene. Nemoj da me pratiš. Ja sam našao lokaciju sine za sakrivanje. Jebog. Ognjene, znači mi se pojela guva, odlično. Brate, ja ošte gana nimam. Jel ima gun shop ovdje? Gdje ste vi? Evo ga Katy Perry, Katy Perry, Katy Perry! On nema gana, brate. Ubio sam. Ja koristim heroin. Da, meni gun. Ognjen, imaš li gana? Nema. Daj meni gun, bukaj. Dolazi do zonu bez gana i pancira. Dakle, imam pancir, ali sam izgubio gun i ovaj me požurio.
Ja sam, ja bih htio da stanem kod bankomata. Gdje si, daću ti ja, jebom. Jel neko pao za gomate? Svi smo za gomate. Jo, ona trči brate po ulici. Heli neki. To je moj. Ja smijem heroin kad sam, jeste pobili su one? Ne ti, ja sam ubio Katy Perry, ali ne znam gdje su drugi. Kad sve zauzimam dok heroin dok zauzimam? Da. Je siguran? Ne. Smiješ bre. E ti gore, ko je ti gore? To je Mike. Ne, ga zauzimam, uzimam heroin. Mateo, krenu se dan, ne. Mateo Shakur ubio senpai-a. Hoće mi ko odlazat gun. Mateo. Mato, da dođem ja garažu, što misliš? Dajte mi gun. Ne, ako si se dobro ušteklo, ne. Nisam, ono, iza kuće sam nekad na kraju zvan. Hoće mi ko odlazat gun, brate. Ne. Ja sam ubio za paja, što je? Mate, i daj mi gunom, brate. Dajte ovom gunu. Nemam ja, prije gun. Stavim je. Daj drogu, ajde. Kaže, nije blizu vas. Znači, sine... Mami, dugo ti... Šta ste se vi stali u grubi, ste normalni? E, neko puca. Puca sam drugi, meni. Evo ga, bossa. Pičko, kada? Opa, idi to. Nekom ubio s leđa. True s leđa. Ubio ste grupi, vidite me ljudi. S kim ja zuzivam, bože? Ja sam ubio jednog, ali ubio me true s leđa. Ubio sam vas. Ubio sam vas, evo ovaj. Nije tu, afk je. True, ima beta još jedan, true je tu. A dobro, nek trp. True je ubio Goku, a Goku ubio Vosu, dobro je. Pa ja, brati, ja imam malo HP, brati, ja sam dead i vi ništa. Goku, sedaj. Hajde, leti do ovoga game shopa odmah. Još 30 sekundi, samo se vrati. True mrtav. Bravo. Injac ubio trua. Tam tu, brati, sad će kupiti. Emči, ja ti sad će njima dole, majte jeba. Ja sam možda 6 mrtav. User in your channel has recording. Gori kod u kanalu. Samo mi javi, samo mi reci ono. Ček. Samo vidi ko rekorda pisat će. Senpai ubio Inca. Nemam para za lebo, imam 10 kako od sebe. Aj, Terry, vozi ti. Ne znam gdje je, vozi ti. Zempaj mrtav. Bravo, Mateo. Ovo sada, ovo je, znači, gore sad. Vratite se štica, Ketres. Evo. O, Injec. Gdje vrave? Ne kaže vama. Stani, sve će jedin des uzimaju, pa da se stavim. Ima neko gana da mi daje, ima još 14 kvrtka da kao še nije. E, za srte. Ne znam šta srte, ali... Ajde, ja sam sad na glavu vas kill, sad ću nas portetom. Evo ga bossa, napao me jedan gun, alo. Garaže. Dobro, ja daleko od garaže. Ali napao me, alo, ne ništa, ne znam. Hit ovoga Daltu. Ubio me Marko Popović. Brate, ja ne mogu da verujem, ubijem trojicu, izrašam jednog, ja kažem raša i ti ga vikaš te leđa, jer ne, si izvita leđa. Ja, ko mene ne vidim nikog. On je, ja žurim, ako stignem. Još 280. Ja uzimam heli, moram da imam brzo do bankomata. Samo se vi rokajte za njima, ako imaju VK naći će. Ja sam Zempaja ubio. Ja sam daleko od kola. On je mene zajebava tebra, neće da uzim sultana da bi na sportu. Ja sam ubio Zempaja, ubio sam jedno gro. Trua i to. Dobro, samo se vraćajte. Evo ja, jurim konga. Do hangara? Da, negdje. Vote f, zabolo mi sve. Alo, nije se to uzačilo. Vote f. Ubolo mi. Neko poslao nešto na TS i ubolo mi sve. A nije nama, tebi je. Gde ovo? Pa ovo pošao. Stani.
ne vidim ništa. Pani. Sve mi ubaga, moram izađa. Ali imam vantu, imam vantu. Reći, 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 ID 35, reći da me kikaju. Alo? A? Reći da me kikaju. Ja, napisao sam ja, napisao kikaju. Lik, ne znam gdje je selo. A supporter? Ne znam ni ovaj, porto me. Porto me da auto u školi i kaže evo ti rent. Au, tebe bre, bata je supporter i ne znam ti da zagre selo. Meni ubo sam, ne vidim ništa. Ljudi, idemo, idemo rob, idemo rob. Kada bi meni odboli ima mantar, ili ti ću opet zagrijat? Da kupim dinamit. Nemam droge više, nemam droge više. Kupi ja dinamit. U stvari, kupu se svaki slučaj ako ovaj promaši. Alo, nemam droge više, ako ima droge. Daš ti ja dovolj. Aj, nemam više. Aj, posta, vidi kod se postavi. Volim da se drogiram, nemam više droge. Ti što imaš dinamit, vidi kod se crke postavi. Evo, kome se nam i krešuje? Šta ti krešuje, kada ti krešuje? Kako se nam? U sam podeš SNC i startne u game. I namisliš da ti krešuje kad umreš? Krešava. Dobro. Eto, ja sam vago, će neko doš ponim. Što se namještio ti krešo, zašto? Ostanite baza, slušajte, ostanite baza. Aj, pišem ti susta. Ti što imaš dinamit, idi kod crta, postavi dinamit. Dobro, Goku, daj droge, Goku, daj droge. Ja se imam, lutio sam dinamit. Daj droge, Goku. Samo da vidimo da li imaš, zato što kad umreš, možda ti nestane. Samo idi kod crta, postavi dinamit. Pored zvrata sefa imam dinamit. Daj droge, daj droge, daj droge, Goku. Dao sam ti abate 20 grama. Nemam više, nemam više. Potrošio sam tih 20 grama. Nemoj ti se drati, ne morate baze, samo je krenite u nikaj. Ogi, uzmi na rga. Čuti, ne tljam niko. Ne tljam mati. Ko je baza, majti, Goku, dobro. Ogi, idi na rga. Hoćete da ja kupim alati da robim? Ja robim. Goku, idemo motorom. Kupit će alat, nije problem. Kupite vi dinamit. Kupi sada. Davat ćemo dinamite. A bi dobro. E, Goku, nema opet da sjebeš dinamit ko sad put. Ogi, jesam. Ljuče se samo zajbo, jedan. Efeka droge je prošao, fuck. Ma kakav snajper, bre? Digo, samo kod mene i to. Nemam digo, imam snajper i MP5. Znači, ja ću biti bilo. Eto, kupite se MP5. Da ću ti ja digo. Ne, imaš MP5, rokli se MP5. Da kupim ja sprej, pošto ja znam sprej. Gde si pokupio snajper? U hangar. E, idem ja brzo do hangara. Dani majte. Pa već ti je automatka, ne koristim to. E, dobro, pa pokupim onda bolje da imam 200 nego 100. Ja to ostavljam u ranu. Kupim snajper i digo. Koji peška voli pjedi to? Da. Koliko pidi, Ani? Jedan. Izbroj pidi, izbroj pidi. Sažara vam ja, da treba dvešti. Da su danas neko ne sam. Mi krenuli. 25 ljudi, a sad su kako vojski? Ne znam, nas ima 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3. Mi smo jači od njih. Tu su kola, Deskova, Kartel. Slušaj, mi smo jači, ja kad budem ispravio dvojicu, vi ćete pobiti. Ima i bete ukupno 7. Tec, ono. Pobit ćemo sve. Jesu ljudi tamo? Tec. Bete, dvojica vojske, petorica fidu. Nemoj ubijati, možda se otiš samo da digni kartu. Ja sam dobio, moj pa zna nisi. Nije ovaj maj, ti vozit ne znaš. On je bot. Nije, drvo je mene napalo, brate. Neko bega sa rentom, izgleda da je bio rob. Maj, lajvaš. Lajvam. Pogledaj dalje u robano, pogledaj na govu. Nalba ti da ti pogledam. Jebe ma mater. Jebat ću mu sad, Matije. Da ih ispucam? Znam smo to, ne pucam. Znam smo to. Ne mogu ja voći. Pucam! Ubili su me, alo. Goku, pucaj ih. Koga su ubili? Vosa i još neki lik. E, ubio me Andrija. Bilo sam njihao bojcu. Ubio sam njihao bojcu. Report, dama. Ja pitam, je li bio Robbić, jutite? Ne može, svima teško da pogledaju.
Ništa, bio je rob, ne možemo rob. Ja nisam bio na serveru. Ne možemo. Jeste, ne možemo rob. Pa je vidio da si pogledao u kljetu. Bio je rob, Tara, čim imaju vele. Ne, pa mogu ja sad dobiti rob. Nije bio rob. Idemo rob. Andrija, ali ja ne više para, jebote. Ogi, ja ne znam da li ćemo će budemo sastanak. Nemam para više, ne znam kojim kurac. Možda neće moći budemo sastanak. Zašto? Kad je sastanak? U 8. Znači biti? Da. I što deliš? Znači, svi u 8 sati na server. Pa pićajte na TeamSpeak, mi se čero. Jel deliš nešto ili samo blejmo to? Ognje ne, deliš nešto ili samo blejmo to? Samo blejmo to. Uleteo sam u ledenu ulicu. A, si mi zajedno. Ma jo, fuck. Ljudi, ja sam vas. Dobro, sve kada došao. Kako je ovaj, kako ovog nismo sabatali banci vas jesu, gdje ste vi bili? Na pola puta su nas uvotili. A vi ste bili na pola puta? Da, i uvotili. Ja sam po rokovi dvojicu. Mene ubili obojicu. Samo kupi malac. Što radim? Dena. Jedan. Nije bio u dužnosti. Jedan da kupim, da opadim pare zapravo. Pa žuri. Ja kupim malak, vi se vratite u gansu, u lampu. U nekrati. Gle, ja nisam vidio dođi, napisao da, napisao. Banka, podigni novac, 30.000. Slušajte, nema ni... i NRG ne dirate. Sad ću ja da postavim kako. Podigao sam 60.000. Ima i moj NRG isto. Ovi nemoj ko se zajebe da krene da beži i da me skine s motora, da dobije King Kong. Ogi, stavi tvoj NRG po sve crede i ostavi ga otim. E, ko bre? A dobro. Kogo, za kogo dolazite vi svi? Ja sam tu za 30 sekundi. Oćemo susa. Ja ne znam da je oni krede, to je problem. GPS, brate. Aha, ima lag. Gop, mi smo jutro, nas troje jutro se robalo, bilo 5 PD-a. Jeste vi u banci? Koliko ste uzeli? Milijon i 200. Milijon. A mi smo učer milijon i 200? Nismo u banci, stižemo. Slušajte ovako. Znači, kad budemo završili rob, ov ide sa voždovačkim NRG-om, ja idem s Infernusom. Ja, ovačim se Fjellijem i drugim. Ognjeli, ja i ti idem sa energijom kuke iz čuje. Dobro, ti stavlja dinamit. Stavi, stavi. Ma, fali, nema led, stavi ti dinamit. Beži, Lazare. Ili kako se zove? Jeste, Lazare. Ali moramo uzvojiti. A Lazoj, pa zvaš se Lazare. Postaje se dinamit. Evo ga, za 10 sekundi puca. Gdje je majt? Ja dolazim, evo me na vajn vodu. Ujači. Nema, niko nema pancera do vas. Ognjen je tu, Goku je tu. Majti, dolazi. Ja koristim heroin. Raznio sam vrata. Čekaj, ne ulazi. Nahvalite se. Matija, dođi vam. Raznio sam vrata, pokući rob. Ačimo sam vrata. Da se nahila, ači me nahila iz. Vrata, kuca je na kosa crta na deal 1. Čekaj čovječ. Nema veze, mogu dobri džija za to očiti. Ja sam to sad kuću. Gde PD? Gde PD-a? Kdo? 1, 2, 3. E, ste ti u njeg kredit, ali tako? 4 PD-a, da. Portom... Ja startam. Portom sam. Čekaj, Lezojka, ne, imaš pancer, čekaj, ja startam. Slušajte, kad uvete PD, nemoj se rastrčiti vi sa njima, vi ćete... Ko ima spray, ko ima spray? Ja. Matej, stan tamo, stan uvijek. Šta već svat ulaz, to moramo da pazimo, brate. Ne moraš, samo dođi unutra. Druže, uđite svi u sef, jutro smo nam proce rob. Čuti, na... U sef, a? Nemojte da se trkate, stanite, vas trojice su tu, stanite ovako za zid, tu. Ja ću ovako iza Mateja, da me ne pucaju. Ja ću odnosi. Majte, stani tamo i tako svi se rokate, nemoj ni izlaziš ispred drugih da se ne trkate. Da ne izgubim 50.000 opet. Goku, pogodite, nemoj izlaziti. Goku, skloni mi se snišana. Goku, idi levo. A budala. Tako, gdje ćeš ti,
E tako, tako. Nemo se trkati samo. Kad uleti pidi, nemoj da se pomerate, znači samo... Mato, ako nemoj da sprijaš, nemoj da se krenu sprijaš ka nama, sprijaj u njih tamo ka vrata. Pa tako ću da uradim, brate, zato ja ovako malo virim da vidim ako krenu da se sprijemo. Ko, malo jutro... Ja jutro skroz zid isprijem sve. Kako ste par ozeli jutro? Meni rank 2. Ode. Džokica, ko nije ni ORG. Ko je pukao? Džokica ko nije ORG. Evo ga, premium. Evo ga, premium VIP. Premium VIP, bežim. Ide. Spremite se. A vi pucate, Matej. A ne pucam, ne pucam tako ne. Pao. Matej, poguci se. Ja sam gubio, ja mislim. Ne. Ja sam gleda pogodili. Ači, mafu, kako? To. Meni piš koji stak na zinu. Još 190. Ne mogu nam ništa. Za staga nas je. Nis. Slušajte, ja ako krenu ovako malo, znači gledajte, ako krenu malo napred, stanite. Nemate, ako nemate pucate, Matej. Vi put, dobro, ajde, okej. Okay. Ja ću krenuti malo. Imam i ja kalaš. Čuti malo. Ja ću digam. Još 160. Zašto Matki stara, stava mi isto miška. A Matej? Pa nemoj da ga pucaš. Znam ako on puca, se neće puma. Pa moram da izađem, zato što onda stoji ovdje, ja stojim ovdje, pobi sve. One će nas pustiti, alo, one će nas... Da. Po info, alo, pogledaj, po info u pitanju su amateri, ali prima... Gold Deep! Dobro, spremite se, gold kutani su mene. Opa, nekim. Pa po meni se vrata, majte, mrtav. Bravo, majte. Ubio sam jednog lika. Jesi ga ubio? Da. Andrija je tu, jebo. Ubio sam jednog drugi Andrija tu. Andrija je tu, nije pidio. Ovo, u lopu me lik dinko. Koji ID, Report. ID. Evo ga opet. Zašto da ga reportam? RPS. Zašto da ga reportam? Ja moram koristiti drogu. Nemoj da koristiš drogu, ej! Ej, ne koristi drogu! Ušao lik! Jebe vas usta! Eto. Vi se trkate! A vi ste budale. Šta je ovo spretava mi rob? A ja ću da umrem. A vi ste botovi. Koja ne ubi? A či me? Mene neko da sam nabio, znači kunda kom ja sam umrio. Šta je ovaj puća kroz zid je? A jeste, brate. Koju ima val kak si ne pun kroz zid? A da, brate, svi ste pomrli. Da se zna, ja nikog nisam trkao zato što sam toga umrio. Ja sam ubio ne. Ja isto. Ja sam ubio PD. Probate ali još. Ko ide sprema sebi iza vas, nisam imao gun. Robaš još. E se slikali ono, je li neko sliko kad su ušli ovi unutra? Robaš još, pitam te. Oki, robaš li još? Ne robam. A što ste svi pomrli te bro? Ako sam ja umro, ne morate svi. A mene neko od vas ubio skuta. Ja sam ubio njihovog. Ajde, ste probudale. Majte, daj mi hans. Ne, naš sam ga na ulici. Stara će mu kola pričekom nešto. Ognjene. Nek sedu ko mene, Ači mi dok. I Majte, ajde tere. Majte, izaži bagove. Ne izlazi me nigde. Sve je vato. Imate oružje, vi nemate. Pa je ovaj. Ne idemo da se pucamo sa onom. Nego dećemo. Ali Juri će nas pidi da to. A će me, Lazo i Kaseli tu je na kola. Idite čitakom. Idemo na ekskurziju. Ko je velik?
Daj meni da vozim ognjeno, molim te. Ognjene, hajme digim tamo se. Ognjene, daj meni da vozim. Ima lidera, mnoga pauzi. Ognjene, čekaj tu. Šta treba nam puška? Da, samo jedan gun. Digal ću da uzim. Mnoga čima, samo reći pauzi. To, a mi dižu, a mi stižu pare bar. Samo mi kupujte. Ognjene, hajde digim bate rank 4. Lupa, čekaj. Čekaj. I meni 2. A vam zinulo dupe za rankove, evo. Čisto mogu se korčem. Ja sam, ja mislim da sam zbog sada služio. I ja isto. Ajde, desu se, ja ćemo 10 peške. Sad čekaj. Sad ću doći, mi nemoj da mene, ja sam u koraku s ovim pederom. Što ova dvojica idu sa dva različita? Ne, zašto sam u koli. Vratite vam, Adel. Ovo sam fiksom četiti. Gde ga fiksiš? Fiksi, fiksi. Šta, a baš moraš da ga fiksiš, jer tu sam u kola hauba. Evo ga, e, tamac, vidite ovaj vam kombat. Pare koje uzmete stavljate u sve. Gdje idemo sad? Svi gan u ruke i bankomat. Opljač ko sam ketoneska. Kako da opljačkam? 10. 14. 5. Kako da opljačkam? Koja komanda? A gdje vozi da... Ko se da bankomat? Al koja komanda? Koja komanda da uzem pare iz bankomata me toli? Ja sam uzao 10 kao ovdje. Ja sam 10 kao ovdje. Dobro, sedite ko mene. Dobro. 7 kao sam uzao. Nemoj sad da stavljaš, znači. Pega. Čuva, dok ne nakupiš 50 kao i onda stavljam. Happy hour, sajmo idemo kod kusača, stivamo ljudi, uzmemo 50 kao. Happy hour, sajmo. Aj sad pratite me svi. Moje bate ne zna kako da robe. Brate, kad je ovaj happy horse? Subot i ulog. Ovaj lazlok, ne znam da opet. Koliko ste uzeli svi? 1 po 1. 7k, 7200 sam je uzio. 7 i Matija i Vukadinović i Majke je 7 i ovo Doro imaju 10 ukupno, na primjer. Ajde iz napadamo, a? Nemoj, ne dire ga, report doma. E sad ću ti jebe malo. Nemoj, dobit ću, e dobro, ako dobim minus zbog tebe, znači naš sad će biti. Report sam ga za DM. Samo reportaš. Ajde napred, daj gas. Nisam stavio, što bi stavio? Pa da ti skipio minus. Boli me kurac. Koliko ste uzeli? 7k. Nemo se dereš, sad ću skinem tako. Ukupno smo uzeli 50k napred. Najmanji. Aj svi uklijet koliko ste uzeli, svi uklijet koliko ste uzeli. Ali sve ukupno što ja smijem daću, sve ukupno imam po celom džepu 27.000, tako ću to su da. Ovo je opet ko 1000, a ka neće sve. Usim. Ko se to izgubio? Lagaj. Dobro, pa na da. Ko nije napisao? Ja sam uzak 14 kar. Kako da se vam dobro? Nek nas praći. Murija? Sada će te dopljati kad ovdje ovog Armin, ne, ovog Ognjen blazi. Kako? Čekaj da probam da ga vidim koliko ima para, da ga opljačkam ja. Kako da ga opljačkam, mentalo? Nisam uspio da ga opljačkam, da ga opljačkam jedan, da ne potrošim svi pare. Nisam uspio. Kako da ga opljačkam? Stijal. Stijal. Nisam ga nija uspio da opljačkam. Nisam ni ja. Ujebe, ti glic. Kaj može da opljačkam? Traži bankomat neki, da uzmem par iz bankomata. Ne možeš, mora za svaki 600 sekundi, a da pljačkaš možeš svaki 100 sekundi, idemo ko sad će stavati. Što, da kada idemo parima ljude, da kada idemo ljudima pare, sam da reći. Možemo svakih 100 sekundi da kada. Ognjene, koliko sad imam u sefu? Sad ima 2.800.000 kada. Kad su plate? I radit ćemo odlok na zavodu križima 3 miliona, kad bude bilo para. Kad su plate? Kad bude bilo para.
Ima para dovoljno. Daj snima po 100 kaj svi smo sreći. Pa dobro ako hoćete, ali ako hoćete da skupimo i rank 5 dobije 500k lupom, rank 3 300, rank... A rank 1 100k šta, aha. Pa da. Aj stani, ubagovali smo se, stani, koč. Ko je Roko, aj gdje izudaram u glavu. Oni, stani, oni. Šta si izašao iz kola? Zašto se ubagovo sam? Ne znam, kako je znao? Pa, kako je znao? Meni baguje, bre. Dobro. Nama ne baguje. Šta ćemo sad kad smo istrušili isti ili ovom? I da, već mi do sine oko sanke prošlo stil. Ja sam ubog sača. Ja sam ime komanda sam. Jasno. Ako krene PD, onda si juri do kakve. Evo ga bankomat, nije bankomat. Evo ga bankomat izvim, talo. Dobro, nekaj. Neka ognjen izađe prvi, ako kaže ima dosta para, onda ga stilamo. Znaš kako ja ni stilam, kaže može, ako ćeš ovo dvije napisnu da hoćete, a kaže hoće ovo se stilu, to bih mi ti razpravo. Potrošio sam i 1.200.000, no da ga ostalo mi 100k kod mene. Ja imam 18k. Pukao sam 50k, brate. I više. Ja 60k sam pukao. Tako ne vijem kako sam zaradio. Kako si stih? Ja sam isti. I koga će da opet? 182. 177, 177. 99. Bušite mu gume. Ne može. Ja hoću ga gledati na naše. Buši gume. Ne puci. Čekat ćemo da ga završi, Odo ja gore da ga sačekam kad završi kako završi. Ajde gore svi. Pa ti pomet. Jedan 7-7 jurimo, tako? Da. Ima jedan 6. A čekamo... Nisam uspeo. Ja čekam, onda čekam u Seki Montana. 1-7-7 čekam. Čekaj, evo ti ovo, čekaj. Bog njeve. Vidio ga jebemo, mamu. Ubije. Uspio sam, 50k sam uzio. Od čega? Ovoga ovde, 1-6. Mamu, njevem. 50k sam uzio. Alo, puca me, ja puzim Nikoć. Nisam uspeo da ga opijek. Nisam ni ja. Alo, 50k, brać. Gdje si? Ja čime? Ovaj hoće da mi gleda. Pa mi smo kosatla, samo što ti si izgubio malo. Ovaj će buku, će pokaviti. Ja ništa. Gdje ti je puzo, sad ti je? Ko vas? Brate, pare odlično i port. Brate, dobro. Brate, jel stil, brate, na report se ne može tako? Ode. Kad skradeš pare, on je to što ne može report. No. Ajde, dajte sad svi pare, ako sad probam, od mene. Ništa nisam ukrao. Brate, ovo sad od bankomata, majku. 7217. Brate, ovo je mudara, ubijte ga. Koji će jedi? Lazojka, što mi daješ toliko para? Vid ovu. Jebar. Ubijte Pavleta. Vuleta valjda. I Vuleta. Dobio platu za. Beži. Ogen je hao mi odao ogen. Beži, dobro, novo smo kočio. Mrtav je odao, hajmo. Ogen je, Saška, da je pare. Ogi, sad ću dođem ja, čuvajte me u kolinu. Ko ne dao pare, matajem u kabinu, neću dao pare. Sad ću dođem, čuvam. Ko je izboj? I ja mu ti dao 60k. Što sam dao toliko? Nijem pojma, jel mogu. Koliko imaš pare? Ja sam ti... Ne mogu da više od 50k, sad ću. Čekaj, kako da dropam gun? Mora da izađem 7. Ne. Ko će ta ranac baci i oružje na pojde. Nemojte ga jebati, pustite ga, brate, report, čim ti ću znam. Ajde, sedajte. Idemo do bazi i ne da ostavim, brate. Stoji nešto kao. Sedajte. Goku, sedajte.
Znate, ja ti imam dati uz 10 kao još čujem. Dobro, ubacit ćeš u sebi. E, ja sam osoba. Ođe, neko, koliko je para? Imao sam 100k, kod sebe sam imao 260. Brate, ja sam dao 50, trebam ti dati još 10, ja sam ono gledaj. Ne mora da daj. Znači, 50.000 sam ono. Ja sam od bankomata do 7217 i od likova ništa. Ali ja sam, brate, znači, ja sam zaleti 50. I Vanted level mi je 6. A si zajeba. Ubio sam dva lika. Odnijem možda 7 lika. Mogu skirno vela sebi nekako. E, hvala. Za pola sata neki će da mi istekne velep. Sad kad dođu u bazu ba jo. Au, pa ne, ja ću bledati u interijeru. Ja bledim u interijeru pola sata onda, ne izađem. Dođi u bazu. Ja ću dođu u bazu. Ne znam, samo slikaš. Oni ne smije dođu u bazu. Samo slikaš. Evo, pidi. Da. Sa klipom. Probušena mu guma, nije. Ajde, ja ti me vežu kurac. Ti se opakle. Evo, evo. A ti me. Gdje idemo interijer, gdje idemo interijer? Ma idem ja po snajku. Slike kruđe. Ja streamujem, ne morate slikati, ja streamujem. Nema ove slike slike. Jodla na krov, da ih roka se snajkera. Aj. Uzmite diga i idite. Dobro. Ma ja imao sam još na 18. Penje sam gre nakav, penje se jedan nakav. Slikaš? Nakav se penje, jedan i to je to. Ne, penje se i ja. Jedan pao, jedan pao. Mighty bats u live, mighty. Jedan je pao, alo, jedan je pao. Šta da ubacim u live, bro? Nije se popio, ne ide. Aha, vidim. Jedan je pao, da znate, drugi je dva put hitam. Ovaj gore na krov, brate, ne znam. Da, njega sam dva put hitam. Ovaj ne znam, ovaj ubio. Van hit je ovaj na krovu. Pao na krovu, pao ovaj na krovu. Report 2-4-6 RPS. Ubijen jedan što je bio na krovu. Još sam ga reportao za RPS. Reportajte ga, brate. Za RPS ga report, 2-4-6 ID. Koji ima te ID? 2-4-6. Ba. 2-4-6. 2-4-6. Da. Da, šta, brate, za doma? RPS. Ajde mu ući. Ko su Rasko i Fenix i Alfa Bruda? Nas. Da ih roknem. Kako je, Širen ubacim pare u sve. I još Matevu Krpinac mi nije dao pare, jedan DSK. Ja nislazim iz baze narednih pola sata. Što? Da me nuje apse. Vodo 6 imam 10 grama droge kod sebe. Evo ognjene, evo dao sam ti još para, brate. Dajem stanju sef. Rasko, koji je taj, evo? Ognjene, sad će stati sef para. Rasko, evo dobro, evo. 3 miliona imam sefu. 3 miliona 48.000. Imamo 3 miliona u sefu, da ja. Dobro, neka si komu je mater. Ko puca? Ne znam. Ja bašao ovoga. Ali ja vam ću mu mater, kako da je. Evo brate, ok, ja sam još... Dođi Matevo Kadinović, idemo dalje da stilamo. Ovo da radimo opet. Šta da stilamo? Aj. Dobro jebot. Aj stilam. E, ko je on je tamo na krovu, aj gubimo. Ne ubio. Hajde, hajde vam ulaze, brate, u auto, hajmo. Ajmo mi neko da metko si digel, imam 5 metko digel. Brate, ja sam sad kupio sve, znači ide da liko. Goku. Koliko treba metak? Daj mi 15. Brate, ja sam kupio 30. A, ja imam 7. Kako stane moj kofer? Ajde, ja ću me sede. 149. Čekaj! Neka si. A snima gara. Ajde, brate, požuri. Da.
Gdje je ovaj majmun? Uzmite neka kola i ja ću sjedi ko mene. Alo, sjedi vamo, Goku. Ači me. Idemo mojim Porscheom. Sjedi ko mene. Goku, sjedaj. Nema mi ba. Sjedi. A to vole guma pukla. Ne veze. Uzmi Land Striker. Može se vozi ovo, može se vozi ovo. Land Strikera, brate, vamo. Zato kad vas budu uhapsili, reći pitat ćete možda se vozi. On će da vozim, ja vozim. Ne radi mi slovo G. Vojska kod baze, ajde. Ne izlazi. A čime, ti nisu koliva? Hvala, Goku. A, ajde ulaz više. Ali bi vojska ispred baze. Matej, ja beti, aj ulaz. Afka je Matej, aj teraj. Afka je Matej, aj teraj. Da nema sniper. Radi DB, boli te kurac, radi DB, zgazi ga. Ubio sam ga. Da dobijem minus, reći, normalno. Imaš dva minusa? Da. Šta? Namještena minusa, za mnog ga je napisao NMJ u ICT, ja to dobijem minus. Vozite kosač. Gdje ne vozimo? Kosač. Ajde! Dobar ovaj bullet. Uvijek kako ti stignem ti da bezam. Ako se ne slupa. A će mi vratit se po mene. Ognjene, hajde sjedaj. Evo, dođi se i po mene. Vozi ga te ognjene. Ne, ja vozim. Mrš u kojoj. Sere. Ja sam. Bago sam. Izađi napolje, bro. Alo, majmuni! Sedi. Da li? Da ukradem Goku pare, a? Ne možeš. Šo? Prodajem vilu, ZG, adresa... 44, 3K, piješ 60 miliona. A ko će ti kupiti tamo vilu? U Zagrebu, a? Niko. A meni rank up. Plati. Pa se klati, jel? A? Plati pa se klati. Nema niko ko sa što ovdje. E, ima. Šta nema, gdje ste ga ih? Stel 177. Evo nas ko sa što prave. Na 267 ne može se opljačka, ne znam što. A, 6. Kako je, 2... Hoćete doći po mene ili da dođem ja po njim? Dođi ako daj. Gdje onaj seki montan? Evo ga ovaj pjeca. Evo za nje početnik. Početnik je. Ajde, sjedi je. Sjedi, Ognjene. Čekaj da opljačka lika. Ne možeš. Molim. Evo. Kreten, e sa kurac, svi će tam nema što smo radili. Boku idemo gore, da čekamo da završi ovih što zakonimo. Evo me. Ali niko ne radi posao. A gdje ste vi, pederi? Što ste mi ostavili? Ogi. Ne čekaj me nigde. Da, tu sam i planirao. Pa da, e. Ajde, vozi kisač. Vozim. Pa ko je loša? Seksi je, znam da je seksi tamo. Ajde, da. Da. A ovo ti ne? Jebem. Početnici. Jebem ti radar u piču. Jebem ti radar u piču. Bolje da se više radim, nego da vratim. Vratite se ponovno. Kako da prekine sa time? Pa i mene smaraju za free, kurče, te se skora. Ne znam, sve smaraju za free, jer su skidu i kog... Molim! Aj se vrati, jesi bolestna, već. Gde si ti? Eno vas kosak, ti se skuša bez nas. Ne, seri. A deram ti se pola sata, ti nas kuzio. A zašto čitam chat? Už kod. A ima šta da čita, chat, uvaj te gleda. Gleda me druga, ne mi smaraš. To ne vraćam se. Samo da me nuvati radar opet, jebat ću mu mater.
Radar 1000, tako da je 100k. Ja imam 850.000. Samo. Samo. Pa radar. Čekajte malo. O, ko se to vratio? Čuo da vam trebam, pa sam došao. Vozi čistak sve. Ovdje, skiko u lemu. A, bo. Najgula je zbeta. Mati, ostali izgleda kao sticu, mogu sam kupati. Zgledični su, ja. Naravno, ja se zbagu, stani, stani. Ma ne, veze, boli te. Mati, ostali ovdje. Kad bi došao, u 8 sati idem orog, kad bi bude 500. Naći me, naći me, gdje ćeš, naći me. Ostali, tu idem na fiksar kola, što se ne ovdje. Imam bolan. Ovoj se puca, vozi. Komu je manter? Jebalo sam. Aj, kidnapujemo nekog, hoćete? Nekog koli. Vojska me napala, sam kola. Eto, ja ti kazim da me... Baza, baza, baza. Vozi baza. Baza? Hoći po mene. Oto, te izvazme. Znači tamo gdje je... Znači tamo gdje je... Majt, šta radiš? Imao ti stream, brate, kako voziš? Vozim auto, ne zemidiraš. Vjetarijan? Znam. Koji kako? E, tamo gdje na ulici, tamo, kad se krene od baze pravo. Dobro, znam. Izađeš iz baze levo, samo pravo, tu se, znači, kružuje stavlja moj kamp i rodin. Ne vozim ja. Dođi, jel vojska ili pidi? Jel vojska ili pidi? Vojska, dođi. Vozi, majte, vozi vojska. Evo. Znaš gdje vojska? Valjda. Nemoj da mi kačeš Hapsili smo već, znam gdje je. Zajde, požuri. Pa ne može ovo vidjeti da ide više od 100. Može 150. Mora se njeg izvadim ranac, iz ranca. Ne ovdje, ne ovdje, jeb. Ubio sam lika! Brzo! Znači, znači vodim ako vojske, mora biti... Patriot, tako je, jesi patriot? Patriot. Vidio sam da i ti si za nas. Od bankomata sam. Da znam, ti si za nas, mi idemo... Gdje sad? Jesi ovo si možda ti idemo? Vozi, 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 vozi. Ne, naša sam lika, ima 50.000. Eto, eto, ga skreći desno, desno, desno. Jebem ti sve, gdje ćeš tamo? A majte retardiran, majte retardiran, ne mogu s njim. Ja kažem desno, oni... Evo ih mentolu! Ispred nas. Stići ćemo. Zgazit ću ih. Oćemo. Majš ne zna da vozi, mi idu dosta stigli. Uleci, slupaj. Stani, kotli! Kotli! Ti mater. Njima sniper, gdje si? Stavljaj, ne gotovo. Zgazili me, zgazili me, db, db, db. Zapali kola, zapali kola. Ubio sam te, čuti. Hvala, hvala. Daćeš mi 50. Roka je pidi. Tako, samo glas ne vežu i tu. Mene ubio, dobro meni. Ubio sam lik, ubio je mene. Ja sam ubio lik, ubio me, ubio. To je to, to je to, ne vezu. A čim je, daj 50. I meni 25, ja sam vozio. Ne, sedi bre, ja sam izgubio 50. Kako dobro vozim, jebote, a? Jeste ustali jači mali? Da. Jesu. Kako dobro vozim? Ja sam vinjac. Majke. Dođite mi 7800 dinara. Ogi, Goku, sedi, sedi. Zapljačkaš lika, ima 50.000. Gdje si? Dođite mi 7800 dinara. Mateja, Mateja. Stoji mi ispred baze. Ne, gdje sedem? Nemam ni ja. Čekaj, ajmo admirala, vozim ja. Ne, Huntley. Uzmite Huntley, mogu da ga popravim. Idi popravim. Čekajte to, čekaj, stani, stani! Možda bolje burrito vidim. Huntley, ja ga popravljam. Pa da, Huntley burrito. Ajde, Mateo. Ajde, popravljam. Aj, Huntley, popravljam je. Popravljam, izađi. Majto, dakle tebi promotor? No, ne znam, učmario sam se i dobio sam. Šta si radio? Učmario sam nekom liku. Ej. Nema mjesta za čima, a će napravi. 49, kao ujebem dosta. Nisam potrebno. A čime? A ćete poslati se zaposliti da idemo da se prijemo za promotera? Nije, ništa to ne prijeve. Oći ja ću ih. Mato, samo svako večer u 8 sati se reklama po... Da li je 15 ili 25? Ne, nego pola sata reklamirate. Pa dobro, ali znaš šta sve imaš? Ko VIP, brate, imaš pare. 3 miliona, ne znam na koliko dana. Ne?
Da. Ja nisam dobio. Pa kad ćemo gledati. Mora koći, ne miljadu. Ima lik, ima 50 kabra. De? Evo ovdje koji ti sam. Koja je di? Je lafaka? Jedan, ja ću mi sve. Da. Je lafaka? Ajdi. A ja ću sa knospom da gopreš. Koja je di? 2, 3, 5. Pa stani! A u koči jebati dan. Pa evo jebati dan. Pa ti nas da ti sparkiraš. 2, 3, 5. Ovo smo popreće. Pokušam. Ovo se jače. 50k. Uvati, 50k. 150k za 7 baja. Ja ove pare zadržam za sebe. Vozi baza. Jel treba ti damo ovih 50k možda? Kako će? Treba mi pare. Treba mi... Mogu sam ja da ostajem. To je Inac? Da. Inac, jesi pričao sa njima? Inac je mutiran. Inac, jesi pričao ti sa njima? Jesi pričao s Totijom? Jesi dobro s Totijom? Jeli? Dobar s... I pa on je se uvila, recim da... Pidi. Možda mi ga podoba. Ostavite pare sada, idem opet. Ja sam izgledao. Nemam pare za leba. Ostavite pare. U sef? Da. Al danas budi, ovaj naš sef, gara. Na, karana su bolju. Idem opet da ga opet. Ne možemo, mislim. Može, za 100 sekund. Može, ajde. Imamo. 50 ostavljeno. Sa kim mi imamo savjez, Bete? Nisam. Dođeš mi rank 2, dao sam 50k. Stanje. Dobro, to je to. Ne, to ti ima 25 godina. Hvala. Kako imamo li? Bete, ovo je bio na 2, 3, 5. A će mi ga za game. Bete, ko je bio onaj gore? Daš kad sve modu vidio, brate. Ko je bio ID? Ko je najgore bio ID? Daj dolar jebem. Ognjemo vrat. Ne možeš majit sa leđa. Niste uspjeli, jebem. 147 sekundi. Ja 142. Čekamo ga ovdje, ako dođe Pidi Rokač. Ja 140 sekundi. A čekamo. Ovdje vam je auto, gledajte. Ne, nemamo damper da izutaram nekoga s damperom. Jebate damper. A u pokračnom ognju ima šalcu. Pokračnom ognju da pare. Aj mi šalju pare. Pokračnom ognju, 1, 9, 4, ajdi. Nije, ognjem ti je 90. Nije, ognjem je 1, 9, 4. Ko ti je? Evo ga damper, mogu da gazim ljude sad. Doniram za gun shop. Koji? Gazim, vidit ću. Babne. Dobra, išao li pare? Al na leto, verovatno, uzijem babni gun shop. 500 miliona. Ja mapam u kuću sve automobilu naći. Dobro, ajde šao li pare. Dakle si ti gledaj? Izdobre. Ej, to hito na sebe. Još 3 sekunde.
Čekajte, gledamo lika, jebamo se za 50k. Pošto neće da mi pošalješ. Pošalji slobodno, nemoj da se tiriš. Dođi da ga vidiš. Tu, 50k. Mogu se ga jebao. Neće, ti imaš platinu liku. Ovo je to. To bolje već. 15 sekundi. Još 17 sekundi. Ubio me PD. Ko tu bio? PD. PD. Majke, nisam uspio da ga opljačkam. Nisam ni ja. Uspio sam, 50 kasa uđu. Evo ga PD. Ulazi tu kola. Čekaj mene. Ja bijem, sluča si ti izbacio, boga. Nijem bete. Jebao sam to usta. Promoš ja, fuj. Ulazite. Ok, ne, ja sam opet uzao 50 kasa. Ja ništa. 4 PD-a, ajmo robamo. Kupači, gazi ga. Gazi ga. Ne može više Maj da vozi kola. Ne. 4 PD-a. Prebite ga. Jebo sam ubijen. Ja ću vozim, ajde. Pognjene, 4 PD-a. Pa dobro. Ja nemam para, nek mi neko da para. Ja ću dumno da. Hoće li respawn, brate, treba nam kola, 4 PD-a i robamo. Hoćemo već na robu. Po 4 PD, ajde. Ajde, uvozi u nekrit. Nemam alat. Ajde, nema, imam burita. Brate, može ovako, ej, Bogine, ja ću i 50 ja ću kupiti alat. Dobar, ajde. Ja nemam para, imam 2000. Vozi. Ja ću da vozim. Ne, ja ću da vozim. Nemoj ti da voziš. Moram. Ti si glup, ajde. Au, pederu jedan. Rešio me. Da vas čekam ja u bazi ili ide? Kupi dinamit. Sad ću dođem. Injas, brate, preoši se. Znaš ti da zatvoriš ta uputa više. Opalim te, golim, hajš u uti više. Injas, znaš sam treo, e? Da hoćeš da mi pošalješ 2 miliona. A ja ću ovo vratno, tako brate. Gdje ste? Ajde, milion. Eto, 200k, ja budem sveći. Dajte mi, je, ovaj lik ušao bazu, zbacite ga napolje. Ja ću zet motor, brate, ja ode kusim na dinamici. Ja ode raskio. Izgubili ste 180. Ja nemam para za leba, daj mi para, ovdje nemam. Da ti dam para. Da. Ovo je to se lika, 50k. Nisam. Tik 50k sam stavio u sef, pederu. Da ja delim plate. Delim. Pa doniraj malo. Ognjene, si u bazi, Ognjene. Njac, daj mi pare. Daj mi pare, Njac, da kupim. Da kupim oružje, Njac, daj mi pare. Njac. Daj mi pare da kupim jebeni... Kaj budalo? Ali jesu, a? Aha! Šta je? Ognjone, daj mi pare! Nema. Pregazi ga. E se krenu na Unicrate, nemo se gaziti više. Ne, nemamo para. Dakle, brate, ja brat imam VL, ko od vas ima VL? Ja imam VL. Ali ja imam na stari VL. U stvari, brate, ja vozim motor, ja mogu da znam se na stvari. Aj, brate, vi uzeti ili krenite. Ja stižem. Ja od sad krenite na Unicrate. Ja isto, bez oružija. Pa kako bez oružja? Nemam para meni dolu. Kako ne, pa digneš pare, ko digneš kod sebe 300k i miram. Nemam pare. Pa radi, volim. Boraća me te kući. Ja, ne murija.
Ači, gledaj šta Ači vozi. Ači me, Ači me, idemo robu ako neće znao. Dobro, samo dobro uvijek. Aj, sedi ko mene. Ja znam na pare za gan. Sedi ko mene, požuri. Požuri. Čakaj, idem za sedem, čakaj, idem za sedem, minjač! Ja se srećam, ajde, sedi. Aj, sedi. Ja imam kod baze. Ovog Matej mora zove Keva baš kad, kad zarobava. A čije je Keva? Tvoja. Ja, kad se krenu, ali gledaj. A, Dinjan, šalji me, Zeri. Deši mi ste, šest tebre kod mene, kod prvi se na deset. Ha, dobro zna. Sve ja sam, baj. What the fuck? Da ćemo kurac. Ajde, teraj. I daj mi pare da kupim jebeni... Injac, ja znam da neki lik nudio 200 miliona za kometa. Injac... Koji... Neki lik nudio 200 miliona za kometa. Injac, zašto me vozi neke Pavle, Injac? Zašto me vozi neke Pavla? Injac. Uni kredici. Ne znam. Ko je nudio 200 miliona? Neki lik nogo. Injač, zašto me vozi Pavla neki mentolu? Otkud on zna? Pa on sam prošao. Neka neko dođe do čistača, brzo, neko po mene do čistača. Neko do mene čistač jebote, ujebote. Pavla ti je ukrao na auto. Upao sam uvodu s motorem, jebim ti dan. Da. Da. Rekao je da kupujem komet od 150 do 200. Ja bi mu prodao da sam imao. Injac imao ono komet. Injac, dođi po mene. 149, gradska služba. Kome će prodat? Mateja Zdravković, ustani! 10 miliona kome će, bolestan. 40! Zdravković, ustani! Jeli je, gdje ste vi? Ko je taj bata što to pogodio? Be, nemoguće da... Neko po mene, gradska služba sam. Ajde, neko pasuš po nas. Neko po mene, haaa. Juče. Juče. Evo ginjec, evo ginjec. Jo, policajec! I ja, vrati se posle po Mateju. Ači me, čekaj tu. Znaš da će me. Bolje sa strane. Na ljeto mi je meč ovo da sam znao na vremlju bi razvrstilo s tovom. Ako moram se gurati, ste da znao. Čekaj tu. Pa jebi ga, ako dođe pili i skaki u vodu. Ja sam morao puno je pola zbog učinjena, ne mogu ja svoj tvorom uvod za vodu. Mhm. Viš mi neke tukate kako ja vozim, ja vozim. A vidim. Učinjena, dobro je ti više sin, jebote sin. Ko to rekao? Ja. Petar, već je neko ne došao s motora. Neko po mene, kojim slučajem. Došao bi da mi nije popali. Petar, robaju već, ja mislim. Vola je unutra. Mihre! Da, mi sad će jes Mihre, treba se porazgovarati. E, možda se možda u granicu ući. Sada će ući bono. Ne ulazi, ne ulazi. Radi... Ime, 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 ime. Da, ali nutra je vela. Ije, to šta sa...
Ovo su bajkeri, bre. Bajkeri su. Ko ušao? Kaže da nije... Ko ušao? Ognjene, aj menje šifr od... Šta kaže? Opa, izaći, izaći, ovaj izaći. Za šta? Izašu, izašu, izašu. Pa za šta već? A što je glupo, što nije glupo? Ja, te vas boli kurac, mislim da budu da lik, a lik menuma sam nije ubio, jel? Pun si health, nisi nima pancet. Lik dođe i ubije me te, bra, a jebem ti mater više. A, dinjac, idemo, ono su bajke. U minusu sam $800, sjajno. Idi me da radim posao jer smo minus s parama. Ajde ulazi! Halo? Halo. Ja ću dobio minus, da. Ko? Ognjene, s 3 minusa gubiš lidera, ali tako? Da. A vi sprečavate rob. Znači roba? Evo, da vi da, roba se. Opara, ovdje... A čime je desi? Vrci. Kada ću te dobiti? Ja sviđam ovdje. A Lazojka si mi zovi... Lazojka zovi Askiju. Vrte, evo ga ludi srbi. Ko što ovo ima Avante da znam? Dinjac, šalj par. Što ga smaraš? Ok, ne, ne, daj rank up. Od PD-a ti je svat. A ko ćeš jebeš matri pidio to ti? Jebeš ću i njima. Ja sam priskočio bet. Daću da vratim sve. Ali dobiješ veću platu kad si u PD-u. Objaštavamo građanje. O, Gigi, idi da tvigate ovdje, ja sam prešao kratko. Ja radim posao, braću moja. Pa radi. Poštara. Evo ga, pidi granicu. Aha, vidio sam vrde. Ode da sprečavaju robu. A čuj, na što je fora? Jel imate vele? Još mi. Da. A či me... A či me... Na što je fora? Sad lekaj dvojica granica gore, popolj se na granicu, sve sam krijem. I kad ide piti, samo sjebemo kola. Nijac, koji kurac ti ulaziš u bazu? Ok, evo sat vrna i sat vrna. U 8. A ja, sat vrna. Na šta da uradiš, Nijac? Klikaj ga, klikaj... Klikaj ispred baze, ispred banke i on će biti low kill. 90. Mm, da sad sam sve. I... Halo? A. Bolje meni da poslaviš milion. Ja, bolje da meni i ognjom poslaviš po milion. Yes. A na izludi dobijem, kupiš 50 petkova za digli, ja dobijem 300 dolara. 500 kada dobijem? Jo, 500 kada
A brate, da on dobije 500 kaj jednom kupio, brate, pa ovo mi sad nama dilo. Sad da neko kupio gun shopu, dobio sam 110 dolara. Dobio 110 dolara. Jel može zlatara da se roba? Ne, vjerujem. Može vam se zlatara. Ja mislim da ne može. Injac je u Federal prezirano na čuku vremena zbog va. Šta je va? Šta je va? Verbal abuse, šta ne kontam? Va, vi pa bilo. Sad će naplati kao ti milion izađe. Ok, brate, imamo na 3 miliona i 200 kaosa. Može, brate, ja što si završio u zatvoru? Zašto? Porto sam se do banke, razumeš? Matej, koliko para imaš kod sebe? Meni je najlogičnije da va bude verbal abuse. Matej, koliko imaš para kod sebe? Vip abuse, brate. Aj, zovi, pane. A logičnije da bude verbal abuse. Ne mogu ja, nego znam nema smaraš. Ode, mamu, je. Jebaću. Matej, koliko imaš BT5 kao kod sebe? Imam. Daj, baš. Šta hoćeš, bre? Kako ja da ga znam, si prsto, dečko? E, brate, hvala ti. Da da kupi digel sam. Eto, Ogin je, sad dobit još para. Ko je do hangara? Ja. Ok, jesi u bazi? Nisi. Jesam, ja poveću. Bate, sad ću vam film uzeti, bate. Kopite, bate, ovdje ja da ću bazi u hangaru. Čekaj, ne znam. Sada, zašto bi neko kupio Super GT, brate? To su dobro kola. Nije, sranje su. Dobra skola, ali dobro, zaraz. Jasno, brate, dobro. Ajde, ako odšete brzo auto i stabilno, a ćeš, brate, uvijek pustiti Bufala slobodno. Bufala, brate, brz, dobar, stabilno na cesti, brate. Pa ja volim. Lazoj, kostala mi Duna, idem da radim posao. Samo da pokrijemo ali. Za 17 minuta dobijem platu. Lazoj, kada ćeš? Jer Happy Hour upaljen. Šta? Happy Hour, a kad je onaj 3x job? Sutra. Ja ću, ujutro, mislim, jer večeras odmah, pa su 0-0. Brate, ja ću večeras biti on 5 sati, znači, sam ću rataj posao. Jel upaljen pa su 0-0 odmah? Da. Dobar, onda ja ću da ujutro ću da ustanem ranije fazon, oko 7 dozim da grindam dok ne uđu svi na server. Dozim da radim ovog... Dozim da radim ovog... Ovog čistača bre, snega. A ću dobijem copyright za ovo, ali boli me kurac. Ja moram da oslušam tu pesmu, brate. Samo da utišim još malo da ne dobijem copyright. Tori. Dobit ću copyright za ovo, ali boli me. Kurec. Aligatori. Može magični cvjet. Mi blej, aligator, gric. Moj. Majt. Kucaj Majt, vaš dvorački klan. Maj ga hrta... Našao se pali tempomat. Y.
Dobri! Brate, hajde, stani, hajde tamo koji će kaći stavljati da stiglam još jednom ovdje. Ja sam probao, nisam stavljati. Kući to ovo što sam ja napisao. Ja sam njega brate mogu zaraditi. Stani, možda uspijem da ukradnem ovom liku pare. Akcijama. Imaju sa fresh kreacijama. Navigacijama, gdje si? Ja sam poštar. Janac. I bravo, bravo, sjebo si nas obajca, evo svaka ti čast, svaka ti hvala. Izgubio sam oružje. Nalako zduvanje. Ok, brate, spazi. Dobro, iskako repetam se ja. Kako se imao? Inja, spate, ajte baci pomno mi ono bolje. Priska sam moram. Ovo, ko. I ima da vozovat ću slavno ovaj djel. Naravno, nema da vozovat. Brate, ja se da ovdje bore slika. Ja koliko uzmem od njega, kaj mi odetne minus, brate, ja ću koliko dvestani pare, ja ću tako sjeti. Jebem ti mamu. Dobit ću copyright, ponavljam. Vidj ovo ga magijem, jebem. Ja. Pa ugasi pesmu. Ma neću, sluša mi se muzika. Ko ti nije ovo? Majit, ugasi muziku. Ma ponem je kurac, sluša mi se muzika. Kuće. A? Nisam ga beto opresku, mora sa išto probati. Kažem mi je koji je izdao kopio, što mu će ranio. Bete, ja nisam nikom od vas ovo, nek se kovo ono vam ima. Udarimo ovdje. U 8 idemo na ropu, znači. Ja idem sad pa ću roditi. Nekom liku ukusam 35.000, ide gaz. Alo, će neko da ga odvezem do ligi koji možda uzmete, ali si ti prapao. Deći da ide. Ko ne prebaci 50k, ja ću ga vozi kog hoće. Alo, hoće neko da ga odvezem do lika koji ima 35k da mu uzmete? Nema lika koji može uzmeti 50k. Gde je? Kisak snega, 2-3-5. Aaa, njega sam već uzeti par puta. Gde, ja sam da... E, vojske ispred baze, vojske ispred baze, ja ne izlazim, imam VL. To ću da ih izroka. No, moram da šturam. Čuti, tišina. Što ste skinuli savjet? Sa Kirom. Sa nama. Pa ne znam, mi smo bili s vam, bili smo s nekim minicom. Pa to je taj, a inač je mali reptar. E, pa nešto, brate, smo se pokučali svi mi na govorima, nešto to. Pa ovo vam je reptar, inač. Aj mi zovi Krovdara. Ko Krovdara? Pa, bilo ko. Če, pa ja sam Krovdara. A ti? Juri me jebena vojska, jebe mi mater. A čutite pitika vam materija. Ako budete heli, ja kremate mogli s koje nađete savjez, ja slobano stavite s vama ako ćete. Ajde. Ajde, čače. Onda čutite 2 minuta, jevote. Ja to volao, brate. Nije volao, nego zemljsko. Pa te može sa njima se. Ja nisam ni pričao. Ubio me Logan Capello. Ko je Logan i ko je Capello? Kad kaže da mi ljubiš mati, ja sam sad jednom mati. Ko je Logan i ko je Capello? Ona što ti je. Ona što je bio sa nama, brate. Aaaa, znam ko je. Tek, baš u vola. Peder! Što je ovo, Mercedes-Benz parking, Mercedes-Benz... I ne može se uđi unutra, mislim može, ali ono... Koliko sad? A
Znači me, kako se zove lik sa stereotipom? Benjamin Capone i... Benjamin Capone i... Veljko, Karpadić. Da. Skini su bed, skini su bed. Dok mi vrat na lagostu vonja. Nadmi na lagostu vonja. Pe odgovor. Halijelović, pošto ne bit će? Pa ko će biti onda pustite jebe me mater. Pre pola sata sam vam tražio da mi pustite pesmu. Opao mi je Vanta level, sad imate 2, top. Imaću 5 sad. Opet ga nisam uspio pesmu. Kog, ovog od 50k? Steel 235. Za minut tek mogu da koristim steel. Na tu mama je sam dobro. Ne znam kako, uspjelo sam jedno. Ne mogu popravim vozilo dok imam vele. Sef. Jesu plate u 8, jesu plate u 8. Ognjene su plate u 8. Nisu plate. Wow. Imamo 3 miliona, dosta je. I sad vam dam po 300k i posle mi klijenate kada će opet plati. Pa dosta mi je 300k da imam preko milion tamo. A meni plata? Pa dobit ćete si ako bude par. Ima 3 miliona, ne znam što je problem. Bate, može li komenda uplati 300k, vraćam mu za 2-3 dana, kada bude plata imam vraćam. Imam samo 850. A ću sutra radim posao. Ja isto. 3x plate, znači oko je 14k. 14, 28 i 14 preko 30k dobiš za jedan turom. Čekaj, bete, jel odmah znači poslije 12 sati odmah putuju taj event? Da. Jao, murijao. Jebem ti mamu, policijo, više. Ako bude odmah poslije 12, bete, ja ću ono do 5 sati 0 lajkat, bete, sam ću uzeti. Uči ono 2 minuta. Jao, murija me ganja, jebim mater. Nek... Sutra, neko da pomogne, alo, murija me ganja. Dođi bazi. Ne mogu, nema auto. Dođi baza, brate. Imam vante level, nema auto. PD. Mislim, našao ono malu ličicu, gdje je radar. Ide, pokrade moj oblika. Uzeo je taser, braćo. Samo da ne obranim, da izgubim para. Evo me, znaš ono uličice da je radar? Kabanci. A ko je? Jeste je Riko? Evo Riko? Može da se oba banka? Šta si rekao? Ne može. Šta si rekao? Uvjetio sam stor, brzo neko PD. Ujebote, Mateja. Ne delite se. Tamo je u ulici, u ulici. Aj, sjedi u auto, idem, begamo da ga. K'o je to, bre? Šta će ti to? Ba, ja sam kupio to. K'o je to? Alo, ja sam otišao sad, dolazim 20 minuta pred... Matija, stani! Aj, vidimo se. Stanite, hajde, tišina svi. Čeži. Ne seri, brate, za malo da umorem od policije. Gle, budalu. Mama ti budala, laš. Ajde, fast fooda da se najdem. Kako si ga dođe ovo jebati? Level 5 uči u organizaciju.
Sada da guram se dole, jel? Majte, štiš, jesi još uvijek tu? Tu sam. I dalje streamujem. Bravo. Pozdrav za stream, njegov kaj sa. Piti, puci, ja nemam oružje. Jesu ga te. Tezo me, ubi ga! Nemam čime! Neko brzo! Jeste, brate. Autoškola, nemam čime da ga tučem, brzo! Autoškola kod baze, brže, autoškola. Oće Tejzu i mene, požurite Tejzu i ovog. Da će kod autoškola, Tejzu? Čudi je, vete, kako danas nije učin na Jimmy i Jeremy. Alo, Tejzu ga, požurite. Vete, ja čekam što ti gdješ, čuo. Braćo, Tejzu u mene, dođi u mene, dobro te autoškola, gotovo. Čekam te ispred ti i ja. Dobro, da uleti graš, budu uleti u mene. Vi ste bre budale jebote. Ja ću da, čekam te ispred PD-a, ja ću zaletiti unutra i ući ga. Dobro, ali to ubi mene, evo za što onaj mahti da mi se kavaljka. Ima slabo HP, a pola HP ima, pola ga jedan kod dvaku zidlom. Brate moj, ja ću onaj čekat kod PD-a s njegovom ga, ili ja ću tebe ubiti, kontaš. Kod kapije će. Oh, koliko maš HP-a? Stižem, vidi, stižem. Ja imam pa malo iskova. Uzmi Hunter, idi za njim. De? Idi kod ovšeg, pravo. Kod baze smo iz strana, idemo samo pravo, vozimo kod baze. Uzmi ti Hunter da biješ tamo. Venu je desno. Ja čekam onda kod baze. Steno je levo, ide tamo. Blizu Rusku vatru. Ide do kusača. Sad smo ispred kusača. Tu smo. Gdje je? Ja sam kod kosača, gdje je? Arestno, kod agencije mi je sigurno. Gotovo. Gotos. Napao na službu na lice, a pa nisi ga napao. Nisam ga napao da sam ga pucao. Nisam ga napao, sam sam ga pucao biš tu volje. Ništa, tu sam ja sam otkrio pozad, sam u džegu, brate. Aj. Ma. Ja jurio sa buletom. Došlate si baza. Aj. U 8 sati bete svi da se sude nakrali bazi, postrojit ćemo se. Alo, slušaj, imamo ja i to nije problem. Kakav? Ide nulo sam vrate na termin. Kupa, šta? Kupa. Na termin. Ja, bete, ja sam jedno 5-6 kurzi, ja ti termina, bete, zovu me, bete, on, nisam nije sin, bete, nijem termin došao, sve je djelo. Bete, nema veze, ako ne možete gledati, bete, ali uglavnom imamo te TS, jel te? Ima. Imao taj drugi TS. Ima, sad ću vam brzo. Sad idu smo popunjen za telefon. A dobro, bete, ako imate TS, bete, nije problem. Ne morate doći ako imate TS. Dobro, bete, nije što ono tu je FPS. Bete, pa mi danas čitav dan robam. Jedan lik, aj sad sjedaj kod mi. Gde ste pičke? Gora im gori ispod čitađa s njega, ah ok. Svaki puka je robaš 50.000 ne znaš. On je dobra šipka. Hoće da se pipka, al pa bulj dobije. Ja... Moji prsti si kolajs. Izna gas, nije konda šipka. Hoće da se pipka, al pa bulj dobije pljas. Ti si kolajs na nekaj. Dođujemo štrajk.
I ja bi ga svataš. E, daj, idemo da krademo pare. Ja mislim da više nema para. Ja mu za 50k. Ja sam vete uzao pare. Da. Maj ti je uzao. Maj ti je uzao pare. Koliko sam te da dobije kad stigao? 50k od njega. Tri. Ja trenutno imam 3. I morio ću, tako da sam uvotio štorama odatle. Da. 50k svaki put uzmeš. Pate, pa mi smo, pa mi smo ti njega vrte čitav dan robali. Mislim. Boga mi, htjeli smo banku da robamo, nismo uspjeli. I brate, bankomate smo svi odjednom robali, znači svi. Eto, opet, ovo ti četinski klan, dakle. Ovo ti, vidiš me žuti, ovo ti četinski klan. Izvadi oružje pri prijuzešću, izvadi oružje pri prijuze. Ako izvadi se putaj sa njim. Šta kažeš? Izvedi oruđe, spremi se, okrenu se pucaju. To za 10 sekundi meni. Meni, ja treba još 30 sekundi. Pa te ja još 19 sekundi, sad će to brzo. Ja. Ja sam pustio 15 sekundi može, ja. Pa daj probaj da sa stigne, stani beti ispredni. Sačka, ajde ti ga prvo, ajde. Pa te evo sad, stvijalo. I dva put. Nisam dospio. Nema goriva auto, jebe. Daj, sad ću ti uspjeti. Jes. Uzao sam 50k, bebe. 50k, si vidio? Jesam. Hajde, ja nisam ništa uzao, brate. Hajde, sjede, brate. Hajde, slušaj. Brate, ovo tvoj, još. E, neko po mene da dođe, brzo. I ti se na furu nabufala, jel? Ko? I ti se na furu nabufala, jel? Ko? Ti. Vas da žrca, ja božavu. Brate, ja ovo najviše bom da... Alo, dođite do jezera onog zaleđenog, Green Park. Brate... Dođite... Brate, evo ti goma pored, znači pored, evo goma, hajde treću vam, treću vam gore, treću vam gore. Green Park dođite, alo. Gdje? Green Park. Brate, evo ispred nas. Zaleđen na jezero, Green Park. Jes. Treba mi prevoz. Pa, auto. Do klana. Do klana! Riko, hajde ključem, hvala. Sad čekaj. Riko, do klana vozi. Ja sad ću bufala. A ključe bufala, da ću ja da ga vozim, aj. Ostaj ti me tu bufala, da te ja doću. Ne. Aaaa, njemu dostim, aj. Ja vozim ovo, izađi iz čita, ja ću ga vozim. Aaaa, ne možete kada se drugima vozim. Riko, ostaješ tu, Riko, ili? Sad, ako ga ne uspijem probat, pa jebat ću ga sad, rekaj, sad ću ga jebat, ako ga ne uspijem probat. Si uspio?
Nisam ga uspio. Ne stari. Saki 110 sa kubija. Ja moram sad kad se vese, sam ga stigao. Prošla vojska pored mene. Njega ne diraj, šur, zemunca, znači njega ne diraj. Učimo u save sa njima. Kontaktirali smo, brate, lidere, učimo u save sa njima, ješ čuo? Šta, zemunce da ne diram? Znači njega je nemoj da mi pogledaj. Slušaj, Goku. E, brate. Ja sam, brate, ono malo to slučaj, a to je JPD. Ovo, brate. To je JPD. Ne, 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 dolazim ja sa Land Stalkerom. Ajde, brate, dođi. Ljudi, ja gde si? Et. Ja sam čistaču. Yes. Nisu uspeli opljačkati igrač Ogin Blazik. Ja nisam uspeo. Čije na BMW zemu skalam? Ne, daj meni da ga premestim samo. To će mi da uradim. Čio Buffalo baš je seksi. Tera, ono, to je Mercedes-Benz C220. Kod mene. Pa jebi ga, mi smo čitač ulice, ne možemo doći u nikom. Uspio sam, 50k, konačno, hajde voj sad. Bravo, maleni. Pa, do srčka imenja 60 minuta, hajde, brate. Brate, znaš šta? A mi, brate, ovdje kampati, samo ćemo ga stiglat, brate. Pa to. Ja još 69 sekundi. Ne, samo vate štorom. Uđi u Buffalo i vate štorom. Jel, Buffalo ima 2 ili 4 vrata? Tako će. Ostaje ovako auto partijan, da možete imati naprijed bježati. Bete, ovaj, sad sam ja kontaktirio Betel ga Corleone, bete, on ti ja mislim glavni tamo lider u zemljskom klanu. Ja sam njega pitao, rekao možda budemo u klanu, u savezu. Šta si rekao? Znao bete ovaj Corleone, što sam ja sad pisao sa njim. On ti ja mislim lider zemljskog klanu. Sad ja njega, bete, rekao, malo sad zezo sa njim, rekao možda budemo u savezu, znaš, kaže, ne znam, možda. Slušaj, ajte malo, ja iš biti gdje. Pa, ako neko, ako bude došao u TV, uzmaj moj Leo, to je tiče dobro. Ajde, dajte, najte, beži. Čekaj. Ja moram nešto uraditi. Nisam ga opljačkao. Si mu uzao pare, Goku? Još 205 sekundi. Alo, ti, Riko, opljačkaj ga. Riko. Budala. Idem do banke, sad ću dođem. Beš bre kuratina mala. Dala se. Pa mi možemo rekampat, ovaj čovjek sad kad umri, znači sam, ovo će imat nula, ja mislim, pare. Koliko mi ga puta pokrava? Još
Kod banke ludnica, braćo. Ljudi, je. Pa, report ih. Za Lost PD. Report ih za Lost PD. Šta vas će ovdje jebati? Ćao jebaču. Ma boli me kurac, zve ognje nešto. Zašto ognje nije na serveru? Ukrio sam mu 50k, ukrio sam mu 50k. Ja sam mu prosto kao... Pa sam ja vam sad otvorio. Idu. Zajbom se, čet. Jebik. Uzao sam 50k, uzao sam 50k. Ja ti se sjebao, sam bilo kao kad ti prdo gledam. A? Vojnici s pred baze... Jebim ti, dani, čet, sjebao sam, čet. Dosije... wanted level mi je 4. Al biti meni da sam ja njemu ukro, brate, 50k. Da ću stavim tu banku sad. I sad imam, brate, jebenih 1 milijon u banci. A ovo mi je prvi milijon koji sam sam zaradio. Ranije sam uzimao od ljudi pare. To je to, milijon i 15.000. Pičku bježi od nje, hoći da izbada. Dobro, brate, izvini, volim. A bravo. Ne, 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 piti me napad, piti me napada, piti me blablabla, banka, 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 bam. Gledaj, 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 Riku, šta se je pitao, što grak sam, gledaj sam. To, hvala. Startam, to sam to. Pate, kako da su oženi sa njom, neću u brak, jer je sad će u... Pobjegao sam pitao jer je piti preglup, nisam mu pobjegao, teleportao se Rik. Sad će me to gledaj, stila. Brate, Riku, znaš kako to popri, brate, ja kako da tu brate sve vidio. Voliš da šmrčiš, vrat. Ja, brate, no. Ti me kliknem chat, brate, sve mi bi jelo postane. Či ti to vekam? Ne znam to, pa ne znam to. Ne, a Riku, ubij me, brate. Riku, ubij me. Volim. Ubij me, Riku. Da mi spadne monster glavom. Dobro, aj sa mnom, slušaj, ajde. Brate, pa sve sam što mi. Ajde, kuj pod njim. Stavi dan u kod. Čekaj, brate, snaj, zašto se preglačio. Ja begam od PD-a, braću. Vrata sam im šturno, da, jer su pregled. Ja sam šturno PD-u. Na što bilo, oni mene bazili, ukapsili me. I meni upadne vante, i su mi da sam polavio lisac, i nek počem da bežim i oni ih ubiju. Na. To je report za dana. Pa ne znam kako te uhapse, vjerojatno. Čekajte da prvom da mu ukradem opet pare. Čekaj, gledajte, pa izguću po 50.000 kontaž. Tu, brate, izguću pare. Što? Brate, hajde odleti do banke da ostavim pare, a sad nema da mi nema. Ja sam zato ostio sve pare što sam ukradio njega. Sad, brate, nemoj, nemoj, brate, hajde ostavim po oružje. Pa brate, hajde nas poslije toga brate odvez do PD-a da nas oni ubiju, kukašu. Šta? Odvez nas poslije ovoga kod PD-a da nas oni ubiju, da ne gubimo puno para. Izgubite 7 maskira. Ko je došao? Evo ga Mateja. Narkoman. Mateja, ja i dalje streamujem ako te baš zanima. Alo, Bata je u federal prisonu 5 sati zbog nacionalizma. Alo, 5 sati je, brateliku. Ja
iskreno, ali lik je na 5 sati zbog nacionalizma, brat, tako da ne bo... Znači dođe lider, sine, znači ovo sam i sastanak. Ognjen, a? Da, Riko stavi ispred imena VK. Volim kurec, jel to? Ko je to rekao, volim kurec? Pa VK. Ja došao betan lider. Jel ti dalje streamaš? Da. I? Slušaj, to je volim. Duže... Ideš samo all top, slobodno. Smeš minut, smeš. Smeš all top. Preko 10 minuta, pa ti vidim. Smeš samo all top. Pa ja, non stop all topujem, ne znam koji ti kurac. Ne, sve. Evo ga ovaj peder ovdje. Gdje su sva kola jebeno? Znači, nano se iz toga je zakažnjava. Pravedno koga. Mato, aj piti sad, Mato, kako se skire, ko se skiraju tako? A što bi skirao toliko, jesi bolestan jebote, imaš citu. Ne, naučim, nemoj me smaraš. Sad ću sada da skirao. Mišini. Imaš bolest. Ideš desni klik, ideš edit channel. E, slušaj, ne diraj sad ništa. Ideš, znači, tam pokar na 99, tamo nemoj tu još staviš. Slušaj, i onda ideš desni klik na svakom, ideš, ja mislim, priority speed. Ajde, probaj. Ako to ne radi, onda vrati samo mid talk power na nula i to je to. Ajde, probaj. Piše insufficient permission. Insufficient permission. Ogi, nešta ima. Desni klik edit channel, brate, pa probaj. Jesam, išta sam. Ideš ovdje da ti piše mid talk power. Ah, desi, Đorđe. Vidiš. Šta su tu? Piši 99. 9. Ovdje ne menje ime, brzo menje ime. Da, ne, zove XXXX. Što mi zove snicarno, si bolest? Da ti objasnim, ajde. E, ništa, odmah sam. Menja i ovo XXX, daće ti minus. Opet, što si baš ište? E, da, mi li ja neko tigro danas ne znam. U sve. Gdje mijenja tu XXX? Aj, jebem, sud, ništa, odmah sam. Pa, gdje ti iđe? E, ode, ode. Jessica! Ma njema, ništa. Ogi, menja i muvaju ti zlo. Ljudi, možda uđemo u savi sa muzikom fan. Milija. Jel to Milija tu? To Milija, baš Milija. Ajde tišina, Milija. A što smo prekinuli sa? Milija nije u kalu, Milija nije u kalu. Da, ti skira to, kad ste vire ta rejena. Dobro. Ja liko zazvam teritoriju. Alo. Ajde vidite svi. Milija. Molim. Neko ti danas ulazio, uklonio sam iz prijatelja, ja mislio, ja tebe da te zovem, mislio sam da neš direktno zove. Jel to Milija onom koji će mi dao pare? Šta sam radim? Zove. Brate, ima, brate, provalili su ti šifru, ušli na account. Jel si stavio isto šifru? Da. Pa kad si retarijan? Ognjene, jel to onaj Milija kom sam dao pare bio? Da, čuti. Bože. Pa desi ti meni Milija, evo i mene. Milija, pa meni je rekla šifru. Stavi onaj pin kod. Da, ZGPin stavi. Što si glup toliko, stavio si istu šifru. To je to, moja na korijenu. I stavi ZGPin mentolu. To je to, brazo. Milija, znaš ko je? Kuda, ko je? Might. Ja, pista, ja sam te 67.000 zgubio. Might Black, crni Might. Znate vi da čutite? Ne. Kako se to radi? Aj, tražite respawn, ovdje. Znate? Tražite vi. Ogi, a idi ono, zahtjev da mi daju suvlasnik da namestam im tal. Ne može, šans, sad ću. I daj mi rank 5, mora da imam rank 5 da bi mogu suvlasnik. Sad će ti rank 5. Opa. U 8. Za 15 minuta.
Ljudi, ja ću samo morat se relogat, jesi to? Pa relogaj se. Ognjena, ti si 4 puta logirano na server. Ko? Ti. Krešam, dobro. Meni je juče net kupla, nisam više ni stavio. Te još ne znali nikom. Što? Pa kad si stavio istu šifru? Imaš te opet! Pa ima opet da ti kako je. Bukvalno. Pa kad se retarnijam. Ne, me čudilo da ti je to uzim. Ne bi me čudio da se stavio ubili 1, 2, 3. Staviš Srbija najjača na svetu 500.012. Na primjer. Ka nikako ono sad tomu šifru nije. Jako. Sine, ja moju šifru neće menati, znati kako, ne može niko provati. Ne može niko provati, a on ti provali. Ni to ne pričeš isto niko. Prekavam se, jebim ti, Dani, kreš. Šta kad vajs k? Šta? Pošto ja brzo moram vidjeti. Dobro. Sreko da imao sam na 49. Sastanak? Sastanak. Pošto mora kroz sve, ako ti inspektor... I kako ćeš? E, ima Zuzima od vla ovde, pored baze, bukvalno. Sine, na šta ga ih je? Jel imamo mi brod i dalje? Pa mi tako neko ne odgovori na pitanje, znači... Sudaraj! U glavu! Jeboga, danga, jebo, ne znam se, reviloga, krešuo mi još. Sam se nekako sve zumirao, znaš. Aha. Close, molim te, zatvori se, kreš, molim te. Neće to, da se sklonio, da je krešao. Ja, brate. Znate, to mu se pojavljata, a još mi se sve onako ubližilo, znaš. Neće ti nukom služi, znaš. Ja. Ja ugasim kompjuter i pritišće mjesec da se ne ugasi skroz kompjuter. Krenim ga gasi, pritišće brzo mjesec da se ne ugasi. A šta, zaboti se miše i gornji levi ugao? Nije, nego mu kreš stoji, neće ono kluz. A. Ide tas, evo ga, znate, hvala ti na tome što smi rekao. ESRC i to. Ogi, sedi, Ogi, idem po prespa. Ej, aj, oči ja sam vam pičke. Uzmi kao. Ogi. Ma reci. A, idi gore, zahtev za pomoć, evo daj, svakim. Čekaj, sedi, ne zavodi. Ogi, ne opiće, će reći Jerry. Dobro, opiće. A što ne može on uroga, ne kontam? Test mapera ne daju. Što? Idi tu levo popravi auto, tu levo. A šta, i bušena guma? Da, bušena guma. Evo ga pijem. Danas sam zaradio. Evo brate, i mene. Kao i tebi. Jes, brate, ja išao na koje se tu i tu. Tu. Otiše lik, 235. Sad ja radim zemlju, ne pogledajte ovo ja radim. Jeste, otiše. Drugi, a jeste. Ljudi, haj ustaj na Discord, na Teamski. Onda ćete ovo. Pogledajte šta je, koliko je jako. Igrat će manje level 4. Da. Lazare, imate ovaj Harry smrkonj, ajdi 20. E, pidi, bez priliku, zanija. Imam ja. Ja sam uvotio štor. Daj, kurac, buš. Sreće pa sam bio u autu. Sjedi, Mato. Što mi počeš iz kola, jesi retarija? Sreće... Alo, sreće pa sam bio u autu, pa sam uvotio štor. Ma ne, meni je bačio iz kola. Hvala ko me god ovdje ostavio ga, dajem strajkera. A nemam da su. Ozi, ovdje asila tom da tvore. Mato se dere, ima Mato da nema van. Ja imam. Ja imam mantel level 2. Ja imam... Pate, ja odo opet u gore, oni koji stigat.
Debili me zaruši, dakle... Brate, došta sad svi gore kod onoga, ću staća s njega i streamat onoga, hvala to i... Ma ne možeš imati, ostali server imaju, piše im login, piše im zaboravajući logiku, tu uđi žeće... A šta ti ovdje piše? Sad ću pokoj. Ne puši mišće, pa puši. Pa, da nisi isključio caps lock? Isključio sam, sad želim pisati 25 puta, sve lijepo. Pa neko ti promenio šifru. Javi se još... Ajde, nismo pitali na ga... Milija, idi, problem korisničkog računa na tim speaku i čekaj, brate. Slušaj. Zbog DTA vam je skinuto 100... Jel ima neko 100k možda? 110k na zajem. Ma, guvajte ga, svim je dan, svako me po 100 digla kako na zajem. 110k mi treba na zajem, u minusu sam 110k. Da, ne znam, ja nisam što nudit u hangar i lijepo ne uzim. Alo, nek mi neko da 110k ako neko ima. Hoćeš li sam ralog? Dobro, sedi. Ukao sam 15.000 vježa. Sjedaj dobro. Ukao ja njem 15.000 vježa. Alo, aj neko da 110k, u minusu sam baš. Alo, pedere, ili ima neko 110k? Uvidi, znači, druže. 110. Ma, ne mogu ti, nemaš u bar, ne sa kimeš. Imam milijon, ali to neće troši. A, dva, mi da troši? Ne. Pa kako? Ma, nijaj. Ma, te imaš svoje pare, kime te troši svoje pare. Ostaj mi o to. Neću. Idi uđi u TS problem sa koristitelim nalogom. A tu je rekao da se mora imati šalba na formu. Ako ne ima se šalba... On ima dve žalbe. Aha, dobro. Ljudi, još 7 minuta svi u pauzu. Pa dobro, ja sam u SF. Ja imam, meni fali 110k, ali dobro, skupit će se to. Ja, brate, ko sam imam 88k, brate? Kako mi ne vrlo ovako, pa mi padne smo to. Ja sam u minusu baš, jer sam umro od fall damage-a. Ogi, nema nikog u tom... Pa čekaš. Mora da čekaš, brate, ja sam čekao sad i po vremena da bi mi izbacili iz jail-a. Oš ti, Ogi, ne napiš tamo nas Q da uđu. Nas Q? Nema veze, nas Q. Nema to veze s tim. Ima ja. Ne. Ali ja sam ti. Ti auto pi, gdje me sad ganja? Jess? Samo napiši problem sa korijetnim nalogom i napiši paša. Pobjegao sam. Šta ćemo radimo mi? Ja sam ih izjebo, jebo te, da. Ajmo neku zonu da zavljamo. Sad će sastanak Montolo. ZK, prejak, uzimamo savez, vjerovatno. Sa kime uzimamo savez? ZK. Naši brod. Pa bili smo sa ZK-om. Pa skinuli smo Ginca. Ali Ginca nas, ali Ginca smo. Pa, ne, poslušaj, znači šta se desilo. Bili mi da branimo i sad ja i Veljko snajperisti. I, na sa, brate, Veljko pita, je neko na brdu preko puta, je neko na brdu preko puta. I svi čute, i normalno Veljko dođe, skine ga, i bude neki Mitchell, i Veljko se izvini normalno, a postinje, ne jebo malo. Vas, ne da se kući. Ko ne da se kući? Inje. Zato što ga ubiju, a kao Inje ti je najbolji. Hvala mi, ajde brate, počni sastanak. Ima neko 3 dolara da mi da. Je... U sampu. Opljačka i igrač. Nemam oružje, treba idem do... Mrzine...
A? Ti mi dolazi bazu. Kada zašli za 5 minuta počne. Dobro, ja radiš, ja radim. Aj daj plate, majke ti u minusu sam. Ma brate, uđi kutno mamu bazu, ja ću znači da te 10.000. Ko daj 200k, ja sam bolj. Evo ti, ja sam bolj, sad daj 200k. Najbolj 200k. Italijanska mafija, trojica su... Dvojica su... Ajmo njihov, ajmo njihov, gore, dole zik se. Oh, fuck, god, thank you. Ma kaki da te mi ih uzeti, sad sam uzimaj to. Znači, šta mi čudno, još niko nije brod krenuo. Ma ko te? Zato što zemljski plan hoće samo... Hoće BG. A te gada ovo? Ko je u bazi, ko mi beše daje par u bazi? Utra, preko stvari, preko najvokse, znači morate biti sve aktivni da bi mogo zemljski plan u cijanama i to sve. Ko daje par ovde, ko se ponudio? Goku, se ti ponudio, a? Momci, samo gunshop ispred druga. Neko po mene brzo. Čekaj. Des. Bala sa obaz. Samo da pokupim ja para. Ja sam baš u velikom minusu. Au, bala te, bala se ne. Pa na zde. E, hvala, sad sam samo sto... E, daj mi $3 da bude okruglo stoka. Ne, ne. Tri, samo tri, samo tri. Tri. Ogi stižem. Hvala. Čekaj ćemo, koji ste koji to sam? Opa, ko mi je on dao men 5k? Kojka men 5k dao? Lazojka. Sedi, ako ful. Idem podignem. I 10k mi dao. Koliko? Aj neko ode u vojsku. Što? Treba, evo ti. Da nam javlja. Daj mi 10k, 11k. I šta ti znači da javlja? Kazao da će doći na... Daj mi sad 100k, može! Jebale vas pare, da tu riko! Poko nas jebale pare, daj nam! 150k! E, pa daj mi 100k, zadrži 50! Meni treba 100k, hitno. E, brate, dođu vam da ovaj će dat. Dođu vam bazu. Dolazim, tara, koji bog. Ko daje, par? Lazojka. Šta si se predogovorio? Isprečeni zove, što si opet počeo da interesuš? Prodo da se pokaješ na toga, ajde. Nisu počeo, nisam rekao mi dalje, nije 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 sad razmučio na očajan. Ovdje, ovdje su pričuju. Ajde, sve! Ime mi je rekao Vladimir da se javimo. Kako? Ime isto.
Imate svoje, znači, 10 sekunde da te da neko vjerati, da me neko da se uvidi in game slučaju. Ja, ne, alo, rekao sam šta sam imao. No. Rekao sam šta sam imao, još jednom mi kažem, molim te, ja ću tebe da zamolim na drugi način. Znači, da ću ti kurac. Šta ću ja ovde? Gde sam ja? Ćao braću, ja pobjegao iz promoteruma. Možemo početi. Samo početi i šest. Skinite mi promotera. To je. Majt. Ja bi vam majt. Off un invite i moraš puno ime sa donijem trpice. Kazni člana. Off un invite. Goku, daj mi samo dinara, u minusu sam opet. Koliko treba? Samo dinara. Samo? Samo. Dao sam pitanje pa sam otišao u minus. Ajde, Jimmy, stani na moje mjesto i ja ću tu da stiti. Aha, Lazoj, to vas pomeri, Lazoj. Lazoj, kaj je buržoj, ne mogu da diraš. Lazoj, daj, ide iz kaa, ljudi, dobra. Tražno nime ne postoji u bazi. Lazojka, tu sam ja pored tebe, vidi. Maj, ti lijepo stani. Lazojka, samo ti meni daj pare. Aj tišina, aj tišina. Da mi 98 dolara. Walo bre! Skidaj. Sve ću ti kažem. 149! Pa dej iz... Jebote, sam rekao da mi skinete, ne da mi ubacite u jail, jebote. Pa ko vam je kurac? Jebe mi mater u pičku! Alo, aj neko plati kauciju, bacite mu u jail, ja sam rekao da mi skinu promotera. Jebe mi materija u pičku te bra. Nisu mi rekli nikakav ugovor ni ništa. No joj ću se žalim za ovo, boli me kurac. Za šta? Joj ću se žalim na vođu promotera. Brate, ne treba da oni ti kažu pravila, imaš nešto da kažem. Mogu ja nešto da kažem. Brate, objavi oglas, sad su i bajker objavi. Ne, ja ću se žalim na vođu promotera. Boli me kurac. Ja sam spremio oglas, spremite i vi svi. I sad uspamajte. Ne, ja... Ja ne mogu da dam oglas. Ja idem na forum da lepo žalim na vođu promotera. Retar, ništa mi nije rekao. Za taj kurac. Ne piše nigde ništa. Što mi ti će da reklamira? Da što me boli kurac da reklamira? Pa zato što ti da kaže. Ne, nego kažu promoter ugovor. Pa nisi ispunio ugovor, treba da reklamira svaki dan osim. Nisu mi ni rekli ugovor nikak kada ću dobiti jail ako ne reklamiram. Pa normalno ću dobiti ugovor. Ne piše nigde. Idem, hvala Bogu se žalim. Ja nemam kredita. Slušajte ovako. Kad budu krenuli da dolaze likovi, odmah će... Zara Gaming Forum. Ja pa će njemu mater se. Ali mora pođi određenu vremenu. Evo ja ću da bih. Objavljuj! U 20 sekund. Sing up. Display name. Samo čuti, Marš pičku materinu. Čuti buraz, ako moraš biti stavke da pričaš, da? Ne, nemam talka. Pa stavi. Ne mogu. Četka je kika likove. Što mene kikaš? Ne. Brate, ja sam rekao da bude tišina, da koliko ovdje mi priča, znači sad tišina svi. Kako se zove ova zajednica? Zara Gaming. Vi imate vantu, bežite.
Ko ima vantage? Goku, beđi unutra, ajde unutra. Kada imam vantage kireta. Ulazi. Ne pucaj. Tati mi topik. Ne ti skine vantage, ajde. Lek. A ubit ću ga ja. Kada je, sad će nemoj sad da mi skine vantage. Rabba na... O, jedan. Rabba... Tako da se skinu baš. Pao drugi. Ovako. Pao drugi. Mala ga. Ajde si kako li. Dolazite, ajde, završaj ovo. Ajde u bazu svi. U interijer svi. Ješ jedan interijer. Gdje je? Iza zida. Hitam. Pao. Ubio sam ga. Ajde u interijer. Jebote, HP, doći ovdje. Gdje ćemo da se koristimo? Ovdje. Imam to. Ovdje sam ja. Opa. Treba te ovako ću se uzimo stakvu ovdje. Unutra. Mazaj, evo. I mi niste stavili još ovdje. Ovdje je izbrd. Nemoj izlaži na neko. Ovdje stavite za... Stavljate za oblas. Opet niste postavili. Ja pokušavam sam, brak. Ne deri se, ne pisao, nisam pitao tebe. A ću skinem tako, nemoj mi butati mikrofon, jebate. Gdje je Riko ti što sad je? Vidi, brate, stani. Tam, bro, stani. U vas smo samo vlasnika, Matija, Goku i ja. Svi koji su... Pa nisu baš svi, znaš. O, samo mi kada. Tu sam. Toko. Imate ispred market za 200 i za 50 dolara pojede, što koji su tu sam. Ja sam, braćo moja, stavio žalbu na forumu. Da pušimo kurac u jailu. Na 2 sata sam u jailu. Ništa, ja bi ovdje sad palim te. Ja idem sad najvjerojatnije, jer sam jeben u jailu 2 sata sad. Znam da restartujem GTA. Ja mislim da bi to bilo to od ovog streama, brate. Da, brate, sam desni klik. Ljudi, Ognjene... Probaj da skačeš, desni klik, ajde. Ognjene, čujemo se. Daj, kde skada, ovo idem da izrkam ovih 2 sata. Da udari me samo. Ma ne, da udari, da udaram te. Nemo. Ljudi moji, ja sam... Povukao tužbu. Tužio sam ga na forumu. Valjda će da mu daju minus. Tako vidi, to je bilo to od ovog videa. Vidimo se sutra. Ćao. Video, evo, nema. Vidimo se sutra u glavu. Umreću.